Dobrodošli na YouTube kanal Online America with Mina i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Online America with Mina. Ako vam je ovo prvi put da ste na kanalu, hvala na poverenju i isto tako ako ste se vratili na moj kanal, drago mi je zbog toga. Danas imam jednog vrlo zanimljivog gosta, izuzetno zanimljivog gosta, rekla bih zato što donosi zanimljivu i biznis priču, ali i ličnu, odnosno životnu priču. Jovan Ignjatović je za sve one koji su 2000-ih pratili košarku u Srbiji poznat kao košarkaš Crvene zvezde. Došao je ovde na koleđ, oprobao se, a posle je ušao u priču sa uzgajanjem marihuane. Da li je to stvarno tako isplativo? Da li te plantaže donose toliko novca kao što se o tome priča? Jovan nam otkriva pravu istinu. Ostanite uz nas. Nedelju za nedeljom prijatelj podcasta je Omega Equipment Sales LLC. Omega je kompanija koja dugo postoji ovde u Chicagu i bavi se prodajom kamiona i opreme za kamione. Tako da ako ste u ovom biznisu i želite da povećate svoju plotu ili ako želite da kupite svoj prvi kamion, Omega će biti pravo mesto za vas. Link ka njihovom profilu i kontakt nalazi se u opisu i ovog videa. Verujem da mnogi od vas koji žive u Chicagu znaju, ali nije loše ni ponoviti da možda najbolju hranu domaću možete da pojedete upravo u restoranu Skadarlija. Ako vam nedostaje tradicionalna balkanska kuhinja i želite da probate bilo šta od njihovih specijaliteta, to možete da učinite u Skadarliji. Adresa i link ka njihovom profilu je u opisu i ovog videa. Uvek želim da se zahvalim i onima koji su pomogli da moja šminka, frizura i celokupan izgled bude kako treba, pošto verujem da je to nešto što je važno mnogim devojkama i ženama. Ako želite ovakvu kosu, predlažem da se obratite frizerki, odnosno frizerskom salonu Nela. Opis i put ka njenom profilu se nalazi u opisu ovog videa, a i za ovu predivnu šminku zadužena je moja šminkerka Jasmina Maksimović, tako da se i njen kontakt nalazi u opisu ovog videa. Posebno mi je drago što mogu da napomenem da već drugu godinu za redom, odnosno drugu školsku godinu, pri crkvi Svetog Nikole organizuju se časovi srpskog jezika, tako da sva deca uzrasta između 5 i 15 godina mogu da poboljšaju svoj srpski. Isto tako, ako se radi o odraslim osobama koje žele da uče, mogu to da učine pri našoj školi srpskog jezika. Link za kontakt je u opisu ove epizode. Desi mi, Pavlović, desi mi, na legendo. Znala ošte postoji lik kao ti u Chicago. Jer da, kako eto ih vidiš. Posebno ne naša, ono, mislim. Eto vidiš, drago posebno mi. ne da, mislim, mislila sam da, ono, kad bih srela neko kao što si ti, u smislu da je neko igrao košarku, pošto ima ovde dosta, mislim, nema dosta, ali ima nekoliko bivših košarkaša, ali uopšte niko nije ni nalik tebi, svi su ljudi ili kao real estate, Normalni ljudi. nekretnine, da, Da. ili tako to. I šta kažeš, koliko dugo nisi radio ni za koga? Pa evo već 13 godina. Wow. A koliko si u Americi? 20. 20 godina si u Došao Americi. sam pre tačno 20 godina, 2004. Imao sam 18 godina tek napunio. I pazi, znači, kako je meni sve u životu bilo komplikovano. Znači, dođem tačno kad sam napunio 18 godina. Dobro. I pet škola ovde me traže da igram za njih. Sve hoće... Čekaj, mislim da krenemo, hoću da krenemo redom košarku, Ajde. tako došao si ovde zbog košarke. Da, znači, ja sam u Srbiji igrao za Lavoe 063, za Beobanku, još pre Lavova, za Zvezdaru. U Zvezdari sam počeo, pošto sam rođen na Karaburmi, ja odrastao sam u Mirjevu, znaš. I Kakva ovaj, kombinacija? da, Mirjevo, Kraljevina. I tamo sam krenuo u Zvezdari, znaš, i onda Beobanka, onda Sećam se, lavovi su bili baš Lavovi popularni su bili jako. Bili su popularni, hit, da. ta hit. I tu sam igrao sa Samardžijom, ne sa Samardžijom, Marko Simonović. Sa Simonovi, Sa da, vi ste Simonovićem. 86. Da, da. obojice, ali tako? Da, Aha, okej. Okay. obojica i par još nekih ozbiljnih igrača. Mi smo tu uzeli te godine, bili smo treći u Srbiji i treći u Jugoslaviji. Znači, dobro smo prošli. Bućan nam je bio trener. Znaš Bućana? Da, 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 znam. legenda, ono, znaš. Bućan bi nas izveo u klub kad smo osvojili nešto, smo pobedili, znaš, stigli dodno. I onda nas izveo klub, kupuje nama pivo i to, A znaš. niste tad imali 18 godina ili Pa ne, ne? nismo, ali ko?
Da, ima razloga za slavlje, tako da, da ovaj... Da, to samo u Americi 21 godinu. Mi smo tamo krenemo, pijemo sa 14-15 godina, normalno. Ovaj, znaš, moja porodica, dobio sam ponovu da igram kao za Hemofarm. Čekaj, dobro. A znači mogao si i u Hemofarm? Da, mogao sam i Hemofarm u Vršac da idem, međutim mi se odlučimo da odem u Zvezdu, znaš. Uh-huh. Ja odem u Zvezdu, tamo je bio Tadija i Strahinja. Dragićević. Uh-huh. Da, Dragićević, Burazeri, Blizanci i ja. I nas trojica smo bili tu, ono, glavni, znaš. To je trojka i četvorka, je li tako? Da. Ja i Tadija smo bili tu, prvo petorka i još par igrača. I sećam se, igramo mi neki turnir u Bijeljini, znaš. I finale turnira, mi i FNP, Zvezda i FNP. A za FNP igra Teodosić i onaj visoki momak, kako se zvao? Nije Samardžija, nego... 86. Znaš bar ime? Ili 7. Nebitno, ali super momak bio. A šta, kao centar? Ili... Centar. Visok bio, viši od mene. Sigurno jedno 2.7, 2.8. Ja sam 2.5. I ja nešto mi prvi, drugi napad... Nemanja Aleksandrov. Aleksandrov. Ili jeste. On je 87. I sam da je on bio u FNP-u. Da, moguće Aleksandrov. Jeste, mislim da je on. 20 godina već prošlo i više, pozaboravljao sam imena. Ali igramo neki prvi i drugi napad i ja nešto slučajno gurnem Teodosić i on jedan polomi nogu. A stvarno? Da, i mi ih tu dobijemo, znaš, i tu slavljam i svi, znaš, kao sad smo uzbuđeni, osvojili turnir u Bijeljini. I to je bilo interesantno sa Zvezdom ta godina, baš nam je bilo dobro. Ima jedna anegdota, sedimo mi. Pošto sam, da li sam te godine ili prethodne bio pozvan za mladu reprezentaciju, mm-hmm. Znaš, 86. I trener nam je bio poznati trener. Joj, sramota. Stvarno sramota. Da. Nije Vašćani, Dragan Vašćani nam je bio trener u Zvezdi, nego je bio, setit ću se. Vanja Guša mi je bio pre toga trener, ne mogu sad da se setim trenera iz reprezentacije, ali setit ću se. I sad sedimo mi na Kopaoniku, znaš, nas četvorica i došli tu neke četiri devojke i sedimo mi, znaš, i ova jedna naručuje Coca-Colu, druga naručuje Coca-Colu, treća Coca-Colu, ova četvrta je Red Bull, znaš, a ovo je moj Crnogorac u ekipi, kaže, nećeš Red Bull, noćeš Coca-Colu, znaš, ono, to bi uvek ostalo. Znaš, Crnogorci su uvek bili tako, ono, interesantni, ono. I tako, odigrao sam za Zvezdu i dođem ovde u Chicago. A čekaj, ti si sa Zvezdom došao do juniora, je li tako? Da, do juniora. Mm-hmm. Da. Nisi nikad zaigrao za prvi tim? Nisam. Tu smo nekom, ja i Tadija smo malo trenirali sa njima, ali još smo bili, ono, mladi, znaš, ono... Tako da ono nisam nikad zaigrao. To je bilo 2004. godine. 2003. Četvrta sam već došao ovdje. Uh-huh, uh-huh. Znači za Zvezdu sam igrao 2002. ili 2003. Uh-huh. Trebalo je da se malo bolje pogledamo. Ne sjećaš se ko je bio trener prvog tima. Ja ne mogu da se setim. Neću sad da lupim, ali da, to je baš bilo. Uh-huh. Znači ako nisi imao ni 18 godina, ja sam bila još mlađa, onda da, nema veze. A hoću uh-huh. da te pitam, šta se onda desilo? Mislio si kao da će ti ovdje biti super šansa da dođeš? Pa znaš kako, moj najstariji brat Vladimir, kao tvoj brat, on je došao ovdje jedno 4-5 godina pre mene. Uh-huh. I on je, moji roditelji, on su potencirali da ja dođem da igram na koleđu, znaš, ono, da dobijem kao obrazovanje i to. I on je rekao, ajde dođi. Da vidimo kako će to da ide, znaš, ono, da vidimo da li ima uopšte šanse da igraš za neku srednju školu i onda da te neki od tih koleđa prepozna, znaš. I tako je bilo. Ja sam došao ovde, otišao na par nekih tih treninga, naravno ove sve škole odmah, dođi kod nas, znaš, jer ono, 6-9, 2-0-5, šutira trojke, ono, ja sam ti bio ko Jokić, razumeš, mm-hmm. ko Joker, znači, ono, veoma sam vokalan na terenu, mm-hmm. i onda samo direktiva, znaš, ko šta, ono, znaš, i gde god da sam igrao, kad sam igrao, otišao sam da igram za taj Whitney Young High School, znaš, mm-hmm. to je srednja škola Whitney Young, jedna od najboljih što se košarke tiče i edukacije i obrazovanja,
i ovaj, tu sam bio ovaj kapetan tima, znaš, izabran za kapitena. I ovaj, i mi igramo četvrtfinale u Chicagu na Southside. Znaš da je Southside? Da, znam. Mislim, nisam bila nikada, ali znam, ovaj, rekli su da ne idem tamo, tako da ono. Pa ne bi ti preporučio, znaš. Ovaj, glavno su sve crnci, znaš, ono. I dođem ja na Southside da igram tu utakmicu četvrtfinale Chicaga, 5000 ljudi u sali, ja jedini belac. Ja gledam. Sviđa mi se. Prva, šta ti se svidelo? Pa ono, znaš, ono, prvo atmosfera, ono, znaš, ono, jedini belaci na terenu, ono, kao da si, ne znam, ono. Vanzemaljac. Vanzemaljac, bukvalno. I prvi napad, ja trojku dam. Drugi napad, trojku dam. Treći napad, ono, malte ne trojku, ali sam ušao malo, znači 8 poena za prvih 2 minuta. I ja presečem loptu jednu, dam pointgaru, dam playu, trčimo mi, on baca loptu gore, ja skočim i zakucam na 2 crnca. Bam! Cela sala, znači... Ono, kako se te zvali? Beli čoveč, jel to? Beli čoveč, white man can jump. Da. Ovaj, no to je, i dobijem end one, znači... Dodatni zakucam i još moram da šutiram bacanje, ali toliko se tresem od adrenalina da moram da odem da, do pola terena samo se smirim, znaš. I gledam ovako, a ovi, ovaj, this white boy dunking on you, ono, znaš, ono, ludnica. Znaš, ono, jedna od utakmica kad sve ide perfektno. Ja dođem na bacanje i da šutnem, jedva lopta udari obruč i vrati mi se u pravu ruke, znaš, ja tu šutnem, promašim, znaš. I pred kraj prvog poluvremena ja da presečem loptu i lopta mi udari ovaj mali prstić i polomi mi ovu kost ovde, znaš. Stvarno, to ti da. Na prvoj utakmici bilo? Nije na prvoj, to je bilo već... Prve sezone ovde, znači igramo četvrtfinale Chicago, znači ono, idemo do kraja, razumeš, i ja da presečem loptu i lopta mi udari ovo i polomi mi ovu kost ovde. I oni na polovremeno ćeš da igraš, ja rekao naravno, ono, znaš, zalepi to, razumeš, idemo, igramo, nema stajanja. Međutim, toliko me ruka bolela da nisam mogao ni da držim loptu više. I mi izgubimo tu utakmicu, znaš, i ja odmah na operaciju posle toga stavljeni mi ovde, povezali mi tu te kosti što je pukao. Da, vidim i sada ti ne izgleda baš ovaj, da. Nikad se nisi, i si onda prestao ili... Ne, dobio sam i dalje školarinu, znaš, ono, ovaj... A čekaj, samo da te pitam, kako si uopšte, nisi se dvoumio da li da dođeš ovde ili ne sa 18 godina, kao da ostaviš porodicu, kuću, zemlju i da dođeš ovde u Ameriku zbog toga što ti je brat bio ovde, zbog košarke, zbog obrazovanja, zbog šanse, nisi sebe video uopšte u Zvezdi, nisi mislio da ćeš tamo moći se probiješ ili šta? Pa znaš kako, ovaj... Sad sa ove neke perspektive, ono, mislim da sam ostao u Srbiji da bi definitivno imao mnogo bolju karijeru što se košarke tiče. Jer ja sam bio tu stvarno ono, u top rangu, razumeš. Međutim, ja sam uvek ono, nekako slušao moju porodicu i konsultovao se sa njima i znaš, ono, cela tamo atmosfera nekako tamo je bila bez veze, znaš, ono. Moraš da imaš dobru potporu nekoga da te gura, roditelje, nekoga da je stalno tu. Ja sam imao roditelje, moj otac me uvek vozio na utakmice, ali on se nikad nije mešao, nikad nije stavljao pritisak na trenere i sve to. Misliš da je to bitno? Mnogo bitno. Jer mi smo učeni u Srbiji, sediš, ćuti, radi i nema ništa treneru da kažeš. Ja sam došao sa tim mentalitetom ovde i došao sam, dobio sam školarinu na US i oni su me izabrali. Napravio sam još jednu grešku jer sam imao par nekih škola koji su htjele da budem glavni igrač na tim univerzitetima. A to su bile neke škole negde u nedođijama nekim, Toledo iz Ohaja, znaš. Znaš šta je Toledo, Ohaja? Ono, mali grad, ono, znaš, i mi gledamo... Mali mokri lug, razumeš, gde će, sad im, već sam bio godinu... Zamisli iz Beograda da dođeš u Toledo. Da, ili zvali su me iz Nešvila, iz Chattanooga. Da, Tennessee. Ne Tennessee, Chattanooga, Tennessee. Znači, ono, ko će da ide u Chattanoogu, razumeš, ono... I ja rekao, ajde, imamo ponudu sa USC-a da dođem tu. I dođem tu, međutim, znaš, takav je sistem bio da ti ako se ne namećeš treneru,
on će da te stavi ono na klupu, razumeš, ono, ne, nema pritiska od tebe i, znaš, ono... A kako je moguće to da ti kao njemu pokazuješ bilo kakav autoritet i govoriš mu šta treba da radi? Mislim da, je li kao to izvodljivo? Pa, mislim, znaš ti koja je to indijanština bila na koledžu ovde, mislim, divizija, i to je ozbiljan, taj trener bio, on je igrao na, u NBA-u 3 godine, znači, ono, međutim, nije imao autoriteta. Razumeš, ti igrači su mu se stalno nosili u facu i pritiskali ga i sve to. Kao ono, pusti me da igram to. Da, ono, razumeš, i onda on, znaš, ono, pod pritiskom pusti njih i Jovan Ignjatović sedi na klupi, razumeš, ćuti i njemu to odgovara, jer ništa se ne bunim, ništa ne govorim, razumeš, jer ja nisam jednostavno naviko na to. Ono. I sad sa te perspektive, znači, moraš da, ako hoćeš nešto stvarno, moraš da se uvek stavljaš u prvi plan, da se pokažeš da si lider, razumeš, mm-hmm. da iniciraš, da. Da, moraš jednostavno, jer naš, ako smo, na tom nivou smo svi veoma sličnog mentaliteta i kvaliteta. Znači, svi smo došli na diviziju 1, znači, mm-hmm. dobri smo igrači. Znači, male nijanse su u pitanju ko će da igra i ko neće. Mm-hmm. I sad, ako on ima pritisak od Jovana Stefanova, bilo nas 3 Srbina u ekipi, Jovan Stefanov, Daniel Zorić i Jovan Ignjatović, ja. Njih dvojica su bili 2 godine stariji. Znači, ja sam bio freshman, oni su bili juniori, mm-hmm. razumeš. I sad, naravno, oni imaju prednost pre mene, jer sam ja mlađi, znači prva godina na koleđu, ako nisi neka super zvezda, verovatno nećeš mnogo da igraš. Mm-hmm. I onda, znaš, ono, čekaš prve godine, pa druge godine malo više igraš, pa treće godine i onda četvrte si kao senior i tu bi kao najviše trebao da igraš. Znaš. Mm-hmm. Ja, reci mi, kako su bile tada te stipendije, koliko ti oni otprilike pokriju školarinu, a koliko porodica, roditelji moraju da doplate? Znaš kako, za koleđ ovaj, ti sve pokrije. Aha, okay. I plate ti školu, i plate ti smeštaj, hranu, čak ti daju neki određen novac da kupiš neke stvari i sve to. I čak smo imali i posao na kampusu, znaš. Dođem, šta si radio? Pa kao uzmeš ono weed eating, znaš, ono da sečeš travu, da čistiš smeće sa kampusa i to, znaš. I samo sve što trebaš da uradiš, dođeš i clock in, znači ono, čekiraš se, da. I onda odeš malo na časove, malo radiš sat vremena, malo odeš na časove, ovo ono, i posle 5-6 sati vratiš se i clock out i plate te za 6-7 sati. Wow. Znaš. Ali ono, ja sam bio mlada ovca, razumeš, ono, mrzelo me da nekad odem samo da se klakin i klaka, besplatno pare sam mogao da zarađem, znaš, ono, ali da, šta ćeš. E, a reci mi, znači, je li te kao koleđ, odnosno ovi koji treniraju i igraju košarku na tom nivou koleđa, jeste kao bili zvezde među devojčicama, popularni među ostatkom u školi, da, kako to ide, je li kao u filmovima? Ma da, da. Naravno, UIC nije taj nivo kao neki drugi ovi koleđi, znači, mm-hmm. ali naravno i dalje smo dobili, jer mi smo na tim posterima, na autobusima, na ono, pa da, ono, razumiješ. I znaš, uvek imamo te utakmice, uvek oni rade promocije i stvarno ono, znaš, dobiješ dosta pažnje i devojke te jure ovo, i to, ali, znaš, ali definitivno na nekim tim većim koleđima je totalno neki drugi nivo, mm-hmm, znaš. Da. Pogotovo na tim gde je mala sredina, gde je mali grad, znaš. Ceo fokus je u stvari na tome, da. Tako je. Ovde u gradu, velikom gradu, znaš, ono, nisi toliko bitan. Da, da, zato što ima još XY takvih srednjih škola i sličnih dešavanja. Jeste. I onda da. A reci mi, jel misliš da si bio zreo u tom uzrastu za nešto ovako kao što je Amerika, jel ti se svidelo? Ma kako, mislim da niko nije zreo za Ameriku. Bukvalno. Jer ono, mislim, to je bio takav kulturološki šok, razumeš, ovaj, da se skinem. Ono, prvo što, znaš, ono, ja sam razumeo engleski relativno dobro, ali ovaj, nisam ga pričao, razumeš, ono, perfektno, jer ono, znaš, mislim, i čak i da ga pričaš, ne znaš sve te slengove, razumeš, ono, znaš, pogotovo i crnci kad krenu da pričaju, ja ih ništa nisam razumeo, znaš, ono, ove Amerikance normalno i razumem, ali ovi crnci kad krenu sa tim slengovima, ništa nisam ja razumeo. Mm-hmm.
I onda taj ceo šok, razumeš, ono kupno. E, a škola ovako u tom smislu, koliko ti je sve organizovano i znači da ovde spavaš. Dođeš, sve ti je namješteno, ovde spavaš, ovde treniraš, ovde jedeš, ovde ti je menza. Ovo treba da učiš. Je li ti teško da uđeš u ceo taj fazon? Preteško. Da. Jer, bukvalno što si sad reka, sve ti je organizovano. I ujutru je teretana. A zar ti to nije dobro onda ako ti je organizovano? Pa sad ću ti objasniti. Znači, ujutru ti je teretana, posle teretane odeš, doručkuješ nešto i kreću časovi. I onda časovi su do 1-2 i onda ti je trening od 3. I onda od 3 do 6 je trening 3 sata, dok se istuširaš, dok jedeš, već je 7-8 i prošao je dan. I malo uradiš neki domaći, nešto spremiš se za časove, sutra opet tako. Jedna nedelja, druga nedelja, 3 nedelje, posle 4 nedelje istog tog tempa non stop. I znaš šta, ono, ti 3 sata, to je ono bengovanje, razumeš, znači sa crncima, ono, intens, razumeš, ono, totalno, ono, nije naivno, razumeš, ono, jer ja sam bio 6-9, ono, jedan od najviših igrača i oni nas raspodele, stave, što je totalno glup sistem po mom mišljenju, stave ove niže igrače na jednu stranu i nas centre na drugu i mi centri se, ono, bukvalno, borimo se za rebound, za skokove, igramo jedan na jedan, blokiramo, razumeš, i onda je baš, ono, intenzivno i plus, ono, i škola i nisu nam profesori davali neku ono kao break da naš ono je trener. Da se posvetiš samo košarci. Da, nego ono očekuju da i da imaš i dobru akademiju, da ono dobre ocene u školi, da. Sigurno, znači tebi je bilo bolje kad si bio u Zvezdi u mlađim kategorijama, pa kad ste se sami delili navijači Zvezde protiv navijača Partizana u okviru istog tima. Da, da, da. I dođemo na sad imali smo par treninga gde nam trener Dragan Vašanin nam da ajde igrajte 5 na 5, danas je laganica, pobedili ste ovo ono i mi igramo i mi se sad podelimo, znaš, igramo svi za Zvezdu i podelimo se grobari protiv Cigana, znaš, ono. I on dolazi kaže jeste normalni vi, kako to, svi igrate za Zvezdu, znaš. Što znači da navijaš za Partizan? Da, navijam za Partizan, okay. Da, to mi je family. Okay. Ja sećam se jednu utakmicu, mi igramo na Kalemegdanu protiv nekog tima i nešto loše igramo prvo poluvreme, znaš. I ovaj, i mi u svačionici, i ja pošto sam bio jedan od kao najkrupnijih, najjačih, znaš, i Dragan Vašanin kaže, jel ima, kako vi to igrate? I šamačim, bam, meni, jednu. Kako, jel imate srce i uhvati me ovako, znaš, ono, jel imate mu da ovati me, razumeš, dole, a ja, ono, znaš, ono, gde mene nađe, razumeš, dva šamara mi lupio, ali ja razumem da digne celu ekipu, razumeš. Drugo polovreme, znači dva puta sam zakucao, znači ono, razvalili smo ih. Motivisao te u svakom slučaju. A zamisli ovde da ti dođe trener ili kao ono, ti da reaguješ treneru na bilo kakvu reakciju. Da, ili da ti lupi šamar ili nešto tako, znaš, to bi bio skandal ovde. I tad je bilo malo frka oko toga, ali znaš, ono... A ti smetalo to? Mislim, ono, kao taj neki, po znacima navoda, agresivni pristup ili to kao ma da te... Ma kakvi, ono, to je, ja tog čovjeka cenim danas zbog toga, jer znaš, ono, ne možemo samo da budemo mlaki prema mladim ljudima, moramo malo da ih protresemo, moramo, ne kažu za džabe, batina izašla, znaš, ono, što više, ono, nutkaš deci i ono, što si blaži sa njima, to je gore za njih, znaš. Ovo, jer ono, bukvalno, kažem ti, drugo probleme, leteo sam. Znači, ništa me ne bi motivisalo, razumeš, da tako... Kao tad vaša mara što da, tijelo. Da, kao vaša mara. Ok, slušaj, hoću te pitam, kako onda objašnjavaš to što ovde nema toga uopšte, odnosno u tim kao nižim ligama, već kao na koleđu, nema toga da ti kao trener kaže nešto malo, ne kao uvredljivije, ali na taj neki agresivniji način da te podstakne ili ono kao... Pa ima, sve zavisi od trenera i kako je, kakav pristup imaju, znaš. Okay. Ono. Neki treneri su baš ono tough, razumeš, na igrače i naravno to ono, jer moraš, znaš, oni, tebe igrači gledaju kao father figure. Da. Znaš,
Da, ti si njima i otac i majka tu i sve, svaki dan ih gledaš, svaki dan ulažeš i sebe i do maksimum moraš da imaš tu, tu taj neki respekt prema njim. Jer kad izgubiš respekt prema treneru, znaš, onda je da, to, to je čao, to je posle, čao, da. E, a još, kako se onda odvijala tvoja košarkaška karijera ovdje? Koliko si shvatio da dokle ćeš ići kad si onda odlučio da prestaneš? Znaš kako, ovaj, ja sam već prve godine na USC-u znao da to nije dobar potez za mene, znaš. Ovaj, i rekao sam i bratu i roditeljima, daj da idem negdje drugdje, ovo ne, ovdje se leba najesti neću. Što znaš. To? Posle čega pa jer, si shvatio? Jer oni su imali totalno neki nebulozni sistem za igru. Uh-huh. Znači, ja sam ti bio ko Jokić. Uh-huh. Izlazim gore, šutiram trojke, naš, ono, organizujem igru, razumeš. Uh-huh. A sad imam USC gdje ono, imali smo sistem, Amerikanci to zovu run and gun. Mm-hmm. Znači run and gun, trčiš i, i po, play prevede loptu i šutne trojku. Mm-hmm. I opet. I opet tako, a mi ko, ko ma, budale ono, trčimo gore dole. Da, znači da. Tri minute igram, nisam primio loptu, razumeš ono. Znači šta ja tu ono, naš ono, zamisli Jokiću staviš takav sistem, umjesto da lopta ide preko njega i da se organizuje, razumeš, igra, ti njemu kažeš, ej Jokiću, aj najviši si, idi ti pod koš tamo, razumeš, i hvataj lopte, a mi ćemo da šutiramo s polja, razumeš? Ono? Mislim, totalno neki nebulozni. Ja sam vidio da to ne funkcioniše za mene i rekao sam im, daj da idemo, de ćeš, sedi, dobit ćeš šansu, sljedeće godine opet isto. A još sad ćeš, već sljedeće godine ćeš biti već junior, treće godine sad ćeš da igraš više. Ja treće godine opet, mislim, igram, ali nije to to, razumeš. Ne razumeju oni moju igru, razumeš. Mm-hmm. I onda sam, znaš, stagnirao sam. Kad ne igraš tako, onda stagniraš. To su najbitnije krucijalne godine, znaš, ono, da sam, ti moraš non stop da igraš. Da. I to je moja preporuka nekim mladim ljudima ako... Ako ste u nekom sistemu gdje ne dobijate šansu, tražite drugi tim, tražite drugi koledž, drugu, jer najbitnije je da igraš, najbitnije je da neko prepozna tvoj talent. Mm-hmm. I onda? I onda, znaš, ono, završio koledž, mislim, nisam završio, zadnji semestar sam napustio koledž. Stvarno? Da. Čekaj ovu rečenicu. I onda, znaš, završio koledž, mislim, nisam završio. Ovaj, moguće da si napustio to na kraju. Sad, kako da. To? Ja sam ti malo, ako nisi primetila do sada, Mina, ja sam ti malo neki čudan tip, znaš. Znači, ja sve ono obrnuto radim. To je jedino što sam primetila. Da. Znači, ono, sve što neki ljudi misle da je normalno, ja opozit radim drugo, znaš. Pa ne, kako jer, si to ovaj ušao? Ja sam ono imao u glavi, ja ako završim kola, ja ću da se zakucam u neki posao, razumeš, ono, 9-to-5, neki corporate posao, i onda sam, ono, najbolj, razumeš. Imao sam taj entrepreneurial spirit, gde, ono, znao sam da ću da budem preduzetnik, mm-hmm. razumeš, i onda sam rekao, ne, ono, napuštam college i krećem u biznis. Koliko si to godine imao? Pa, znači, 22-3. Mm-hmm. Znači, voliš taj kao život na ivici, taj rizik, to da ne znaš ono kako će priča da se završi, da stvari zavise od tebe. Znači, dok sam bio na koleđu, stalno sam se družio u tim krugovima tih uspešnih Srba koji su ovaj, bili uspešni, da naučimo njih. Koji su to uspešni Srbi? Pa ne znam, bio je ovaj Pavlović, što je imao te sve zgrade. Mm-hmm. Znam one što je Srpsku kuću, da, ovdje, što da, je da. Ovaj, vodio. Žika Pavlović, da, ali bio je ovaj drugi Pavlović što je imao, Slobodan Pavlović, što je napravio most na Drinu. Joj, da znam, tamo. I napravio Slobomir univerzitet i sve to. To mi je deda inače. Jeste? Nije. Bilo bi dobro da jeste. Da. Ovaj, i tako, znaš, bilo je tu dosta, znaš, ono, dosta nekih ljudi. Ja sam se tu uvek muvao po tim organizacijama, bio sam na bordu Prince i Princeze Karađorđević, Lifeline sa Princezom Karađorđević. Bio sam na potpredsjednik te Srpsko-američke privredne komore, bio sam na tom klubu Sveti Sava, uh-huh. na tom bordu, znaš, to je bila lunica, šta smo sve tu proživali, ono, jer cela ta komplikacija oko te kuće u downtownu. Da, to znam. I dugovalo se dosta novca, nema parkinga, razumeš kako će da se naprave eventovi, napravili smo kao neki muzej, sportski muzej gdje smo stavili Novaka, Divca i sve te sportiste naših
korena i tako smo radili razne neke stvari. I imao sam svoju marketing kompaniju i dobijem ponudu da preuzem jedan restoran na Irving Parku, tamo preko puta Beograd kafea. I ja mu dam ime Divine, znaš. To je bilo popularno, to su posle preuzeli braća Čeva pa Migos, ja ih tako zovem, Jovanović, braći Jovanović, oni su iz, kako se zove onaj grad naš, gde specijalitet i Leskovac. Iz Leskovca, da, iz Leskovca. I oni su to preuzeli. Ja ne znam kako će ovo do kraja da izvedemo ovaj razgovor. On je naš grad, ono kao kuvanje, dobro, do. Okej. Okay. Dobro, opravdano, nisi bio 20 godina u Srbiji, tako da dobro da se sjećaš. Okej. Okay. I jel čekaš i viš sve to vreme dok sve pokrećeš te biznise i tako to? Pa znaš kako... Sa 20 i nešto godina. Pa znaš kako, ta marketing kompanija, nađem nekome treba website da se uradi. Mm-hmm. Ja mu pogodim posao $500 ili $1000. Mm-hmm. Pa smo krenuli da snimamo te neke reklame, pa neke... Radim te flyere, znači gde god možeš... Tražiš neki biznis da nađeš i neku priliku. Nekome treba logo da se napravi, dizajn i uradim. Ja sam našao tim u Srbiji koji je sve to radio, ja im pošaljem zadatak i oni to odrade i ja to ovde prodam, znaš. I plus sam radio te sve eventove i tako dobio neki... Znači, u principu nisi neki radnik fizikalac, već si više posrednik koji to naplaćuje, jel to? A onda nešto. Dalje zadužuješ ljude šta treba da rade. Pa tako nešto, da. Ono, nisam nešto rođen za fizikalne postoje. Dobro, više kao da izdaješ naređenja. Mada nije, znaš kako, sad ću ti kažem drugi deo priče. Kad sam došao u Kaliforniju da se bavim gajanjem, jedan sam od prvih Srba. Znači, 26 godina sam imao, pre tačno 12 godina probam prvi put travu. A kako to, znači ti si na koleđu bio i dok si igrao košarku nisi nikada probao travu ni ništa, okej. Okay. A ljudi, mislim, ti momci i devojke jesu oko tebe? Jesu, da, i čak i ovi što su igrali, moji teammates su probali, ja ih vidim na žurci, oni ponude meni nekad, znaš, ono, ne non stop, ali ja sam ono, ne, znaš, ono, nikad nisam... Ni hteo da ništa, ono, samo sam košarka mi je bila ono glavna. I i posle kad sam završio to, upoznam se sa jednim našim momkom koji je išao u Kaliforniju, kupao malo travu i donosio ovde i ja probam tako travu. I On te naveo u smislu da ti je predložio da probaš ili ti si htio da uđeš u taj biznis pa si zbog toga probao ili... Ne, ono, prvo sam htio samo da vidim kakav efekat ima trava na tebe, razumiješ, kako to uopšte ono funkcioniše. I zapalio prvi joint i pušim ja i kažem, wow, this is it, to je to. Znači, odmah sam ono, instantno sam se zaljubio u biljku i cela ta ono, jer je... U suštini to je prirodna biljka, ono, nije procesovana kao kokain ili heroin i sve to da ti stavljaš razne neke hemikalije. Dobre. Ovo je bukvalno biljka koja cvet izraste na njoj, ti sečeš cvet, očistiš ga malo, osušiš i to se konzumira, to se puši, znaš. I naravno... A šta ti se svidelo, kako je delovalo na tebe, da. Kako si se ti osjećao ili šta? Da, kako sam se osjećao, razumeš, ono, kreativnost, ta neka... kreni iz tebe, razumeš. Šta, smislio si odmah 5 poslova koje možeš da radiš ili šta? Ali nijedan nisi pokrenuo posle kad si došao sebi, jel to? Pa to je, znaš, ono, to može da bude problem, razumeš, ono, ja znam da ti ne veruješ u celu tu, razumeš, travu i kako ima uticaj na tebe. Možda te napravi da budeš lenj, možda ne znam, razumeš, ali... Definitivno, ako imaš nekih, ako imaš ono, razumeš, tremu ili si ono, razumeš, kako bi rekao... Znam, pod pritiskom, pod nekom tenzijom možeš da se opustiš, to? Jest. Mm-hmm. Okej, okay. I šta ti se zaljubiš u tu biljku i hoćeš da, hoću da idem, uđeš u taj posao? Da, hoću da idem u taj posao. I godinu dana razmišljam kako ću skupim neku lovu i da odem u Kaliforniju i da kupim travu i da je preprodam u Chicago. Koliko je para ta trebalo za to? Moj cilj je bio $50,000 da skupim. Zato što je u Kaliforniji tad bilo to legalno da se to proizvodi, a u Chicago je tad bilo, odnosno u Illinoisu, još ilegalno, je li tako? Tako je. Aha, okay. I onda si mogao da kupiš
travu za određenu cifru i da dođeš ovde i da preprodaš i da zaradiš ozbiljan profit, znaš. I posle možda godinu dana dođem ja do neke love i stavim imao sam neki minivan, znaš. I znaš onaj pod dole na minivanu, dignemo i stavimo tu pare i krećemo za Kaliforniju. A jesi bio s nekim još u priči ili si da, sam to? Da. Aha, jesi, okay. Neko pa naše ili ne? Da, I odemo tamo i krenemo mi da kupujemo, da dolazimo u Chicago, malo prodamo, sve to krenulo, išlo dobro. Znači kupovao si od nekog koji to tamo već proizvodi? Od farmera, da. Aha, okay. Nađeš farmera tamo, razumeš, ono, pogledaš koju, kakvu travu ima, razumeš, koja je, znaš, mora da bude dobar miris. Miris je najbitniji. Jer prva stvar kad ti ovde customeri dođu, oni pogledaju naravno da izgleda dobro. I onda druga stvar, odmah pomirišu. I sad mora da ima određeni miris, mora da oni to zovu gas, znaš, odatle potiče taj, mora da bude gas. Aha, okay, okay. Jer ako nema taj miris, može da izgleda ko ti, prelepa, ali da, ako nema miris, džaba, razumiješ. I kako treba da izgleda, što znači dobro da izgleda? Pa sad je malo taj kriterijum porasto, znaš, pre nije bilo tako, ali sad mora da bude veliki ti badovi, da bude, da ima malo boju i ljubičastu, sad svi hoće tu ljubičastu boju, znaš, jer to je sad kao, znaš, ono, pušiš ljubičastu travu. Nije više zelena, nego sad pušiš ljubičastu travu, znaš. I onda ako imaš ljubičastu boju, ako imaš dobar miris, to oni zovu za kao, znaš, top kvalitet, razumeš, travu. I, i tako krenemo mi malo da prebacujemo i dobijem poziv od jednog... Moram da te pitam, reci mi, kako uopšte, koliko ima sigurno jedno 2000 milja od Kalifornije do Chicago, je li tako? Da. Kako voziš u tom minivanu? Jer mislim, ono, šta bi se desilo da vas je neko zaustavi ili tako nešto da se desilo da ste sa tim, i koje su to količine? Pa znaš kako, mi smo prebacivali u vending machines, ove mašine za Coca-Colu. Imali smo nekog Meksikanca što je isprazni motor iznutra. Dobro. I onda ti otvoriš tu mašinu i staviš unutra te torbe i zatvoriš, stane? Zaključaš, stane dosta. Stane. Vrednost je od prilike? Pa od prilike jedno 100.000 dolara vrednosti. I ti ovde možeš da prodaš to za 150-200, razumiješ. I znači onda staviš te vending machines u kombi? Ne, nismo mi vozili, nego stavimo na paletu. Aha. Zavežeš. I Meksikanac to... Ne, mi to zavežemo. Aha, sve to, ne može Meksikanac, on nam je samo ispraznio, ne može onda zna šta radimo, razumiješ. I mi kupimo te mašine, odnesemo ih kod blizu farmera, stavimo tu, stavimo na paletu i pošaljemo za Chicago. I pokupimo ovdje. A ko ti vozi to? Ko ti prevozi? Bilo koja ona trucking kompanija, razumiješ. Wow. Da. Wow, znači oni faktički nisu ni znali možda šta su. Ne, nisu ni znali. Okay. I to je išlo dobro dok me nisu uhvatili u Filadelfiji. Stvarno? Da. To je bilo u vestima ovde, znači. Stvarno? Svi su znali. Košarkaš, Jovan Mijatović, uhapšen u Filadelfiji. Koje to godine bilo? To je bilo 2010. Sa 62 funte marihuane. Znaš ti koja je to priča bila? A kako se desilo? Tu mi pričaš nešto 5 puta kako si se okucavao preko Afroamerikanaca, a ovo nikad nisi ispričao. Mislim, ja ne znam za ovo. I? Pa, ja, znaš šta, kad radiš, pogotovo ovako neki biznis, moraš da biraš ljude s kojim ćeš da radiš. Ne možeš da radiš s nekim koji je ono sloppy, ko znaš. Ono, aljkav. Aljkav, da. Jer detalji su u pitanju, razumeš? Oni su to, ja sam njima pustio to da zapakuju, ti neki iz Filadelfije što sam radio s njima, bio sam na farmi s njima. I oni izgleda nisu... Bio si na farmi u Kaliforniji, da, u Kaliforniji, i oni kažu, a možda mi pomogneš da prebacimo za Filadelfiju, razumeš, kao, znaš, ono, da prodamo tamo. I ja kažem, okej. Okay. I ja pustim njih da oni to zapakuju. Ali oni izgleda to nisu dobro obrisali i malo se osjećao miris trave iz te mašine. I ta mašina je stigla u Filadelfiju i ja kad sam kupio to iz tog shipping kompanije,
ja pokupio sa i rento kamion i pokupio tu mašinu i oni su zvali policajce i rekli nešto ovde nije kako treba. Prvo ovaj čovjek koji je pokupio neki stranac, očigledno, i drugo miriše na travu. Ja sam odbacio tu mašinu, rento sam neki storage unit i odbacio sam tamo storage unit i ono, izbacio i kad sam vraćao kamion. Sačekajte. Panduri su me sačekali i pratili me. Znaš, pokupio me taj iz Filadelfije i oni nas prate do storage unita. I ja otvorim ovako storage unit i stavim jednu torbu kola. I znaš, ono, hoću zatvorim sad, da zatvorim, da uzmem drugu torbu. I ja kako sam zatvorio, ja izvukao drugu torbu i otvaram ovako vrata i 12 policajaca sa puškama ovako na meni. Stvarno. Da. I? I ništa, ono, znaš, ono, stave to odmah kola. Ja ih pitam, mogu da se javim nekom, da javim, da sam uopšte, ne znaš, ono. I to je u Filadelfiji tad bilo ilegalno, je li tako? Jeste, da. I znaš, to su bile ozbiljne, ono, charges, razumeš. Mogu sam dobijem, ono, od 2 do 4 godine. Međutim, sva sreća, pa ono, nisam imao ništa pre toga, razumeš, i ovaj... Uzoran dečko, sve pare šalje Kevi, je li? Sportista. I znaš, i oni su mi malo progledali po prste. I znaš ta većina sad ljudi što ih uhvate tako sa travom idu na probation. Znači više ono, samo je bitno da ti potrošiš pare, da uzmeš advokata, da platiš taj sud i sve to. I uglavnom 99% slučaja dobiješ probation. A koliko si imao, znači bio je pun taj vending mašin u stvari, jel tako? Znači imao si nekoliko torbi? 60 funti, imao sam 4 torbi. Koja je to vrednost u dolarima? Pa oko 100.000. 100.000 kada dolar. Kupuješ, a kada pretprodaš? Ne, kada bi prodao, možda malo više, možda 120, 130. Kad bi prodao, bilo bi 100. Bilo je otprilike 60-70.000 dolara vrednost roba koju smo Okay. Ali znaš kako, ono, mislim, ovo sve zvuči, ono, ne bi preporučio nikome. Naravno, da. I ono, mislim, žao mi je što se sve tako desilo, jer ono, znaš, moja porodica se puno razočarala od mene. A su znali pre toga šta radiš? Pa ne baš. Ne baš. Da, znali su da sam otišao u Kaliforniju, ali nisu znali baš detalje šta radim i kako radim. I ono, šok, zamisli, ono, mislim. Postao sam crna ovca u familiji, razumeš, ono. Prvo što sam napustio fakultet zadnji semestar, ono. Drugo, uhapšen sam sa 60 funti u Filadelfiji, ono, znaš. I ko ti pomogne kad se tako nešto desi? Porodica. Da. Jedino porodica. Ej, kako, što se onda dalje dešavalo što se tog slučaja tiče? Ništa, ono, dobio sam probation 3 godine. Nisam smeo ništa da ilegalno da radim 3 godine. I ovaj, morao sam 300 sati da odradim kao da volontiram u nekim tim organizacijama, znaš. I onda sam ja našao neku školu gde sam radio, baštu sam im tamo, sadio sam voće, povrće i pomagao tamo. A si to bio u Filadelfiji ili u Illinois? Ne, u Kaliforniji Okay. I onda sam prebacio taj probation za Kaliforniju, jer sam ja tamo već kupio imanje, ja sam bio u biznisu uveliko, znaš. I onda sam shvatio da moram da vrlo vodim računa šta radim i kako radim. Razumeš, i da ne smem više ja da rizikujem svoj život, ono, da prebacujem, da vozim i tako te stvari. A izvini, šta si radio u školi, šta si mi rekao? U školi? Da. Šta sam studirao? Ne, već šta si to, ovaj, što si morao da vozim? Pa to, tu sam određivo te sate da, što sam dobio. Da, šta si izabrao da radiš? Bio sam, imali su baštu neku i tu sam obrađivao baštu, znači ono, sadio povrće, voće. Morao si da izabereš nešto sa biljkama. Da, da, to mi je nekako najlakše bilo, znaš. I ovaj... I nije ti se desilo za taj period ništa? Nije, ništa, hvala Bogu, ono, znaš, skinuo sam se sa probationa i nisam od tada imao nikakvih problema, ono. A je li ti to sad na rekordu ili kad jesam? Da, ali posle 10 godina možeš da izbaciš sa rekorda i meni je sad bukvalno prošli mjesec tih 10 godina prošlo.
Tako da ja sad konačno mogu da to krenem, ceo taj proces da to skinem sa rekorda i da dobijem papire. Znači, ja sam bio oženjen sa Amerikankom, imam kompaniju, imam sve, ali nisam mogao da dobijem papire da putujem zbog toga. Zbog toga, stvarno. Da, kad imaš felony na rekordu, onda je vrlo teško, znaš. I onda mi je advokat rekao imigracioni, slušaj, sedi, čekaj da prođe tih 10 godina i onda ćemo da apliciramo. Razumeš, da prvo skinemo to sa rekorda i onda da apliciramo. Jer možeš ti da apliciraš. Da. Iako imaš felony na rekord, ti možeš da apliciraš, ali velika verovatnoća je da te neće. Da te neće odobriti. A reci mi, kako si upoznao tadašnju suprugu? Ti sa njom imaš dvoje dece. Da. I vi ste zajedno dva sina i obojica imaju srpska imena. Da. I mislim, znači, vi ste se zavoljeli u stvari. Hteli ste, ono, mislim, ozbiljno si ušao u tu priču sa njom i hteo si nešto ozbiljnije da izgradiš. Jeste. Pa znaš kako, došao sam tamo Severna Kalifornija, znači ono middle of the nowhere, nema ništa, razumeš, ono, znači ono mali grad od 20. A kako si upoznao? Došao sam, posle te prve godine kad smo kupili to imanje, došao sam prve godine da tradujem kamion, da uzem neki novi bolji kamion i ona je radila u tom dealershipu, auto dealershipu. I ovaj, ja ušao i ja je vidim tu i bukvalno je uhvatim za ruku i ja kažem, možeš da mi pomogneš? Ona kaže, ne, nisam ja sales person, ovi momci moraju da ti pomognu, znaš. I ja odem na test drive da probam neki kamion sa nekim tim, zove se tim, ja mislim. I posle toga idem u ofis da sredim svu tu papirologiju i ona radi tamo financije, znaš. I ja sednem sa njom u ofis i ja tu nju ono ispitujem šta radiš, kako radiš ovo, ono, ja kažem kupio si imanje, hoću da imam svoje kokoške, svoje jaja, svoj homestead, znaš, ono. I ona kao, ja bi isto to vola i mi se nekako tu sklopimo, znaš, ja njoj kažem, slušaj, rekao, ti si baš ono što mi treba. Ona ti kaže, beži od mene, nisam kao. Beži od mene, imam četvoro dece iz prvog braka. Ja gledam, rekao. A mislim, vidiš i samo po priči, malo sam drugačiji, ja kažem. A uvek sam znao da ću da imam veliku familiju. Ja kažem, nema veze. Mogu da, sviđaš mi se, odgovaraš mi, kao, znaš, jer ja sam imao viziju, ja sam htio ovaj biznis da razradim tamo. Sviđaš mi se, odgovaraš mi, evo tih 10 minuta koliko mi je trebalo na popunjem papira, shvatio sam da si ti žena mog života, jel to? Pa tako, otprilike, znaš. Okej, okay. I mi krenemo, se zabavljamo i uđemo zajedno. Znaš, ja sam se odvojio od tih partnera i ja i ona krenemo zajedno da radimo. I uzmemo prvo imanje i onda sljedeće godine još jedno i treće godine već dva, tri imanja, znaš, i tako smo krenuli zajedno. I ovaj, bukvalno ono, ja sa 27-8 godina, ona je vrlo mlada imala prvo dete, sa 15 godina imala prvo dete, drugo sa 16,5 godina. I onda, znaš, ono, ja sa 28 godina imam faktički ono step sina koji ima 15-16 godina. Da, razumem. I čerku koji ima 14 godina i 10 godina i 3 godine. Znači, zamisliti koja je to dinamika. Pa kako ti je bilo što se toga tiče? Mislim, je li ti bilo teško da... No, ništa nije teško, nego teže nego biti stepfather, kako se to... Očuh, da. Jer... Što to? Pa zato što, ono, znaš, ni ono, kad si otac, ono, znaš, ono... imaš određenu slobodu kako vaspitavaš decu i znaš ono, a kad nisi, onda znaš ono, oni koriste to protiv tebe, razumiješ. Znači ono, šta god bi ja nešto pokušao da im implementiram, oni kažu ti mi nisi otac, razumiješ, znaš ono. I naravno i njima je teško, razumiješ, da više nije otac tu više, nego sam neki momak je došao i tu je sa njihovom mamom i sve to. Naravno, kad smo dobili prvo dete Nikolu, Nikola Ignjatović se rodio... Koliko ima sad godina? 8. Bio je najveće dete od sve njene dece. Najteži biće preko 7 fita, biće 20 sigurno. Ogroman. I on i Luka. I Luku smo posle dobili. Luka ima sa 6 godina.
i dali smo, tad nisu bili aktualni Nikola Jokić i Luka Dončić, tako da nije bilo neke korone, nego smo izabrali ono, Nikola je dobio ime pa Nikola Tesli, pošto sam ja veliki ljubitelj Tesla, znaš. I Luka mi ono kao isto, koje ime bi bilo. Dobro, ovako je internacionalno. Da, internacionalno. Sve. Da. I koliko si uspio novca sada da zaradiš u prvoj godini ili za te prve 2-3 godine? Kako je to išlo u Kaliforniji? Kome si prodavao? Pa znaš kako, tu su uglavnom dolazili kupci iz cijele Amerike, u tu eriju. Jer je koje to godine bilo? To je bilo znači 2000... To je pre korone bilo, tako? Da, 2000, da. Ja sam krenuo 2012. 13. 14. tad je bio boom. Znači cena je bila mnogo dobra, mogo si mnogo dobro da zaradiš, razumeš. Dosta Bugara je bilo, dosta su i neki Srbi ušli u biznis naš, ono, i stvarno je bilo dobra ta ono, 2014. 15. 16. Koja je bila poenta? Da proizvodiš tamo zato što je legalno da se proizvodi, a onda da prodeš u državama gdje je to ilegalno? Jel se o tome radi ili šta? Ne, uglavnom kupci dođu iz ilegalnih država, oni dođu tamo i kupe od tebe. I oni rade taj transport i preprodaju i zarađuju milione, razumeš. Ali, je li to sve kao na veće količine? Na veće količine, da. Jer ti ne možeš ovaj biznis da radiš na male količine. Da ti nekog dođe kupi 2 funte, razumeš. Znaš, kad ti si uložio u taj biznis za tu farmu, da odradiš tu jednu sezonu, uložio si minimum 100.000, 200.000 dolara. Znači, tebi treba neko da dođe ili par kupaca koji će da potroše 300-400 hiljada dolara da bi ti izvukao te pare što si uložio i da bi nešto zaradio preko toga. I ovaj, vrlo je rizičan biznis i vrlo je, znaš, biljka je veoma osjetljiva. Finiki, što Amerikanci kažu. Znači, bube mogu da te napadnu, da ti pojedu celu baštu. Može da ti se desi neka ono freak storm, da ti padne sneg u oktobru pre nego što se završio, razumeš, ono, ako imaš one plastenike, padne ti sneg i kolapsiraju ti se plastenici, što mi se desilo jedne godine. Pa jedne godine smo vatre udarili gromovi, jer u Kaliforniji imamo veliki problem sa vatrama tamo. Jer je sve, jun, juli, avgust je sve suvo tamo oko i onda samo gromovi udare. Pap, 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 na 7 strana udari grom i 7 vatri krene, požara, da. Razumeš, 7 požara krene na 7 različitih strana i za u roku 2-3 sata svuda požari oko tebe. E, a sad reci mi to kad si birao, kako izabereš lokaciju, a koje su sve vrste, znači imaš da bude indoor, imaš outdoor da bude i koje plastenici. Si znanje, i koje si znanje uopšte imao o tome? Znaš kako, ja kad sam krenuo da gajim travu nisam imao nikako znanje. Znači morao si da ukupiš knjigu, da radiš research. Si gledaš, radio to tako? Da, gledaš puno YouTube kanala, vidiš ko šta radi, kako radi, razumeš, učiš sve od početka. I naravno konsultuješ se sa ljudima koji su u tom biznisu tamo. Upoznaš ovaj komšija gaj isto, pa odeš kod njega, ej komšija, doneseš malo piva, šta radiš, koja ti je genetika, kako zalivaš, kako praviš klonove, znaš. Biljke koje proizvode travu, te badove su ženske biljke. Imaš, jer ti kad uzmeš semenku, većina tih semenki kad ih zasadiš, dok ona ne krene da cveta, ti ne znaš da li je muško ili žensko. Razumeš? Ženske puštaju te neke white hairs, i one prave te flowers, prave te. Muškarci imaju kao dve semenke i ta semenka kad se otvori, otvori se jedan prelep cvet i on pusti polen u celoj tvojoj bašti. Tako da ako imaš semenke, ako si u semenki radio biljke, moraš da vrlo paziš računa da nema neki muškarac tu. I ako vidiš muškarca, odmah moraš da ga sečeš i da staviš kesu preko njega da ti ne se ne širi dalje. Da, da ti polen taj ne ode na sve te biljke, znaš. Okay, znači i šta si ti izabrao onda? Ti si izabrao plastenik, je li tako? Prvo sam radio outdoor. Znači na polju jedna sezona. Zasadiš i pustiš ih cele sezone da rastu. Znači koliko, to je pod otvorenim nebom. Pod otvorenim nebom. I bukvalno se prepustiš prirodi i šta ti Bog da za tu godinu. Tako. I kad je najbolje to da se sadi, kad si izabrao? Najbolje je da pripremiš biljku unutra, znači indoor, da je digneš da bude bar ovolika i onda jun prvi kad kreće taj summer solstice, gde je duži dan nego noć, ti izbaciš biljku napolje, presadiš je u veliki pot, znači od 150-200 galona pot. U saksiju. U saksiju i
ti ako već imaš ovoliku biljku i presadiš je juna prvog, ona će da raste jun, juli, avgust, će već da krene da flaure, znači bit će ono ogromna biljka, znaš, i može dosta da je proizvede, da proizvedeš iz jedne biljke. A pre si mogao u Kaliforniji da uzmeš nešto se zove 215, taj karticu, ako te bole leđa, odeš kod doktora, kažeš bole me leđa ili imam headache, glava me boli, i on ti da dozvolu da može da gajiš do 99 biljaka. Mm-hmm. Da sam sebe lečiš kod kuće. Da sam sebe lečiš. Super, da. Dakle si seme uzimao i kako si znao dakle da nabaviš i kako si se odlučivao za to? Znači, najbolji način je bio da vidiš ko od tvojih ljudi koje znaš u okruženju, ko je izbacio najbolji proizvod. Mm-hmm. Ovaj Mića tamo je izbacio ice cream cake, izgleda ljubičasto, fantastično. Ok, Mićo, gde si uzao klonove, razumeš, mm-hmm. Daj nama, daj nam bar 2-3 biljke da mi možemo napravimo mame od njih i od mama da isečemo te klonove i da spremimo biljke za celu sezonu. Mm-hmm. Znaš, jer nismo znali ceo proces. Zovu se mame jer digneš ih da budu ovolike i da imaju ono 20-30 grana i onda ti svaku granu isečeš, očistiš dole, ubaciš u to neki solution i ona pusti, posle nedelju dana pusti korenje i ti onda presadiš u mali pot, u saksiju. Mm-hmm. I ona, znaš, primi, kad primi, ona ide. Razumiješ. I od koliko te jedne biljke možeš da dobiješ proizvoda za dalju prodaju, otprilike? Sve zavisi koja je veličina saksije. Dobro, ajde sad u toj najvećoj koji... U toj najvećoj, ako radiš taj outdoor full term, znači jednu sezonu, može jedna biljka ti proizvede i do 4-5 funti. Razumeš, dry weight, znači... U dolarima, reci. U dolarima to ti je, recimo, 3-4-5 hiljada dolara, mm-hmm, okay. Jedna biljka. Mm-hmm. Znači, ako imaš 100 biljaka, 99 biljaka, 100 biljaka po 5 hiljada dolara, to je koliko? Pola miliona. Znači, ne možeš sa 50 hiljada ništa, razumeš, košta te više, da. Samo da rentaš to i manje, razumeš. Znači, pola miliona možeš faktički, ako ti ta biljka izbaci 5 funti i uzmeš, prodaješ funtu po 1000 dolara, znaš. Ali zvuči jednostavno, mnogo jednostavnije nego što jeste, znaš. Ok, znači izabereš koja biljka, tako, odnosno izabereš koje seme i ti si prve godine to radio znači skroz na otvorenom i imao mm-hmm. si jedno imanje. I si uspeo nešto da zaradiš? Jesam, da. Prve godine smo zaradili nešto. I onda smo uzeli druge godine dva imanja. Šta može da te ugrozi? Jel može neko kao ovako ti kao neki spoljni faktori? Da. Naprimjer, znači, šta? Vatra ako nemaš problema sa... Jer čak i ako tvoje imanje ne izgori, ako ima puno vatre oko tebe, toliko se dima stvori mm-hmm. da ti pada sav taj ash, mm-hmm, pepeo, da. Pepeo ti pada na biljke i može da i biljka ne dobije pun potencijal. Mm-hmm. Dobro. Drugo, može da imaš te bube. Dobro. Treće, može neko da te opljačka od tvojih radnika ili neko da te namesti, razumeš, da ljubomoran, naš ono, cele godine si gajio i znaju da zadnju nedelju avgusta treba da isečeš sve to i što mi se desilo jedne godine, znaš, ono, upali su mi jedni Meksikanci i opljačkali su me, znaš, to je bilo. Šta su ti uzeli? Pa uzeli su mi ceo taj harvest druge godine moje. Uh-huh. Šta, znači posekli su samo ili da, kako se to uzme? Da, uzmi? Došli sa kamionom u 2 ujutru, razumeš, i ja imao neku kamp prikolicu. Imao sam jednog pomoćnika, znaš. Koji ti je kao bio obezbeđenje ili šta? Pa ne. Da, ono, pomoćnik, mm-hmm. ono, nije obezbeđenje. Mislim, kao nije čuvao noću to. Da, da, ne. I pazi, imao sam jednog pitbula, mistera, koji je bio fantastičan pas. I uvek smo ga držali napolju, razumeš? Jer, znaš, imaš psa napolju ako neko ti prilazi da te upozori. I on je to veče uveo mistera unutra, bilo malo ladno i kao, ajde, znaš, uđi unutra. I ja se probudim, znači, probudio se oko 1:30 i otišao da proverim biljke, da one se sušile i legnem nazad u krevet, skinem patike i legnem i posle jedno 20 minuta probudim se uz tri pucnja. Pa, pa, pa! Ja mislio da su mi ubili ovog mog radnika tu, razumiješ. Ja ono, panici, otvorim prozor od tog Arvija da iskočim i setim se da ne mogu nigde da, bez naočara, razumiješ, jer sam ćorav. I okrenem se samo da uzmem naočare, a taj momak moj je u tom trenutku iskočio kroz prozor. Međutim, ja to nisam ni primetio od svog adrenalina.
i ja iskočim kroz prozor i krenem da bežim i ovi Meksikanci svi maskirani, znaš, da ih ne prepoznam jer sam znao ko su. I oni me pokušavaju da me ono obore, razumeš, i nisu mogli me obore jer su svi ovolicki, razumeš, i udare me pištoljem i obore me i zavežu me, znaš. Ma stvarno. Da. Ja sad vezan, zavežu mi, ja vežan, ovako stojim i ja čujem kamion ulazi u najmanji, ulazi veliki kamion i ono kako kad ide u rikverc, ona je, znaš, pa, zvuk, ono, da. Zvuk, da, i ja rekao, znaš, oni su sve već pripremili, razumeš. Ja sedim ovako dok oni seku sve te biljke, tovare u kamion. Ja rekao, da li malo da se pomerim, da vidim da li neko me čuva. Ja se malo trgnem ovako i Meksikanac kaže, ako se pomeriš još jednom, I'm gonna pistol whip you, ima sa pištoljem da te udarim. I on kaže nekome koji se stoja pored njega, kaže, ne znam da li je bio neko pored njega ili nije, a kaže, maybe I should just kill this motherfucker. Kaže, možda treba samo da ubijem ovoga. I ja rekao, okej, Jovane, ne pomeraj se više, sedi tu, razumeš, pusti ih, razumeš. I ja tako stajao dok sam čuo da su završili sve, otišao kamion, ja još jedno, da sačekam još 2-3 minute, razumeš, i onda samo skinuo ovo, znaš, i sad ono, panika, šta da radim, razumeš. I šta, ničeg nije bilo? A? Nije bilo ništa, posekli su ti sve ili? Sve su mi posekli. Sve, ostavili su nešto, ali sve što je vredilo. I to, znaš, kakve su mi biljke bile, Mina. Znači, najlepše biljke koje sam ikad imao u životu. Cele godine sam ja njih zalivo, prskao, pevo im, tepo im. Znači, bile su fantazija. Neka boja, nije ni ljubičast, nego roze su bili. Znači, fantastične biljke. I dođu me Meksikanci i ukradu mi ceo harvest za celu godinu. Za jednu večer. A znači to počne u junu i... Počne u martu, mm-hmm, već priprema. Mart, mm-hmm, znači mart, april, maj i onda u junu izlaziš napolje, razumeš? Tad su najbolji, okay, mjeseci, jun, juli, avgust. Znaš, to su primarni ti, mm-hmm, mjeseci. I koliko znači mart, april, maj, jun, jul, avgust za 6 mjeseci, no, koliko ti... Septembar, oktobar, nekad u oktobru, znači otprilike 8 mjeseci je proces. 8 mjeseci traje, ok. I koliko ti treba da uložiš mjesečno otprilike da bi obdržao to i koliko u najbolj, ajde da kažemo, ili u proseku ili u najboljem slučaju možeš da zaradiš za taj jedan, kako kažeš, harvest, odnosno za tu jednu berbu? Pa sve zavisi kolika je operacija u pitanju. Ili ajde ono čemu si ti težio u znači, tim momentima. Znači, poslije toga smo mi shiftovali malo na te plastenike. Dobro, reci mi sad za ovu prvu sezonu u Napolju. Da. Znači, prva sezona smo prošli, okej, okay, druge sezone Meksikanci su me ojedili, razumeš, ništa nisam zaradio. A stvarno? Da. Znači, ostavili su mi jedan mali plastenik, tu sam jedva nešto izvukao, razumeš, ono da se pokrije, malo preživim, razumeš, i krećemo treća sezona od nule. I sva sreća, ja nađem kombinaciju da rentam imanje preko jednog prijatelja. I sad mi se ceo biznis model... Znači, to je interesantno, kad god ti neko ukrade nešto i uzme, Bog te pogleda i nagradi te 10 puta više. Znači, ja sam izgubio taj harvest, možda 100.000, 200.000 dolara, koliko je bio taj harvest, nebitno. Ali ja sljedeće godine nađem konekciju da rentam imanja. Znači... Ja ne mogu veriti što si ti rekao. Da. Znači, kad te Bog kazni time... Što ti Meksikanci uzmu svu marihuanu koju ti posle ne možeš da preprodaješ, ne, na ilegalnom tržištu, da, nagradi tu još nečim boljim. Jesi to evo da kažeš? Pa, razumeš ono... Dobro, da, jedna vrata ti se zatvore, drugi se prozor ti se otvori. Da. I nađemo kombinaciju da rentamo imanje. Pre nego što kupim imanje, ja dovedem, kao što sam ja rento imanje pre toga, ja dovedem 15 familija i ti ćeš da radiš ovde, ti ćeš da radiš ovde, ti onde. I pre nego što kupim imanje, ja im napravim ugovor da rentaju od mene i flat i oni mi plate za to dobro i ja odem, kupim imanje i napravim ono, develop it. Znači, napravim sve te flatove, donesem im vodu i sve to, znači. Znači, razviješ u stvari ceo taj postupak. Da, okay. Znači ja im razvijem tu zemlju da oni mogu da gaje na toj zemlji. Znači, to je bilo fantastično. To je bio ono, jer dobiješ svu lovu napred, rizik ti je više minimalan, jer sad ne moraš ti da uložiš
100.000 dolara, 200 da bi izvuko nešto. Da. Nego, nego već su oni odgovorni. Oni su odgovorni ako im dođu bube, ako ne uspe, ako nas bastuju, ako razumeš ono, naš ono. I tu sam napravio grešku što sam ja i dalje samo hteo da gajim, i dalje da radim, i dalje da što više da se širim. Ono, znaš, ono, da sam samo to rento i da sam uzeo te pare i ono, kupim neku kuću ili stan u kešu, 1, 2, 3, da sam to, ja sam mislio, ajde da ulažem što više nazad u taj manje, mislio sam da će to da traje ne znam koliko dugo. Naravno da neće da traje više od godinu, dve dana, jer oni snimaju sve, lete helikopterima, vide šta radiš, razumeš, i doći će kad tad. Međutim, ja ono, aj, otplaću ta imanja, ulaži u njih, misleći da ću ja da ih zadržim i da ću to da ih imam u nekom dugoročnom roku, razumeš. Znači, ti tad, supruga, njeno četvoro dece i vaše dvoje dece, znači šestoro dece, i samo širite, odnosno partner si i sa drugim ljudima u tim imanjima, jel tako? I gde god se nađe neka povoljna prilika, nešto gde ti misliš da je dobro da investiraš, a što se tiče toga ti ulaziš u kombinaciju sa njim. Da, znači ono, već smo napravili neki network ozbiljan tamo od njene familije koja živi tu i mojih neki ljudi, došli neki Srbi, Crnogorci, ovo ono, i sad ovaj kaže, ej, slušaj, imam imanje, ajde radimo nešto zajedno. Ajde da zasadimo 5 plastenika. Ajde. I jedno imanje, drugo, treće, četvrto. I tako smo se raširili, razumeš. I većina tih mojih prijatelja su napravili istu grešku. Znači, ono, umjesto da radimo jedno imanje kako treba, ono, top, da izbaci maksimalno ili dva, mi radimo 3 ili 4 ili 5. Razumeš. I onda si rašire na 100 strana i onda ideš sa jednog na drugo, na trećeg, imaš 5 puta veće troškove, razumeš, a ne izbacuješ kvalitet. Jer svako može da gaji travu, ali izgajiti travu koja ima perfektan miris, koja ima perfektnu boju, koja ima badove sve velike, dobre, razumeš, to je mnogo teško. E, a reci mi sad, kako onda ti, kako prelaziš iz tog autora u smislu da si ispod vedrog neba, ono, i kako se odlučuješ onda za staklenike, plastenike? Pazi sad ovo, umjesto da čekaš 10 mjeseci i da rizikuješ da ti Meksikanci upadnu na imanje, da te opljačkaju, ti možeš da završiš ruku već u junu, krajem juna. Znači, ubrza se ceo proces. Ubrza se, umjesto jednog harvesta godišnje radiš dva. I šta to znači? Znači, imaš te plastenike, i onda mi kažemo, moraš da ih pokrivaš sa tom pandom. To je, panda je ta crno-bela ta plastika s kojom pokriješ. Jer kako biljka kreće da cveta? Ona krene da cveta kada dobije 12 sati neprestanog sna. Neprestanog mraka. I onda mi krenemo, znači posadimo tu biljku martu, već u martu da bude ovolika. Ona ide mart, april, maj, već je ovolika. I mi u maju već krenemo da je pokrivamo. Znači, šta da pokrivamo? U 6 sati uveče mi stavimo tu pandu, napravimo da spava, da je sve mrak. I onak, i promeniš hranu sa nitrogena na fosforus i potasijum. Znači, daš ok, vreme je za cvetanje. I ona krene instantno da cveta. Ali onda moraš svako večer u 6 sati da pokrivaš te plastenike, da navučeš tu pandu. I sad ako pada kiša ili nešto, razumeš, onda je to ono, znaš, ono, muka dok ti to skineš, dok to, znaš, ono, moraš da dobru cirkulaciju vazduha imaš, moraš neke fenove unutra da ti se ne stvori ta buđ i sve to. Ali daje ti šancu da završiš tu ruku do kraja jula, razumeš, ti si već završio prvu ruku, sve si to, a već si pripremio druge biljke, drugi set biljaka koje će da uđe da zamene ove, razumeš, i čim bukvalno mi sečeš te biljke, izbaciš te badove, ti odmah sadiš novu ruku, i onda ideš avgust, septembar i oktobru si gotov sa drugim. Znači, duplo više faktički para zaradiš, ali je i investicija veća s obzirom na to da to sve košta, i to osvetljenje i hrana i celo to okruženje u kojem se biljka nalazi. Reci mi, koliko sam ja shvatila iz ove pripreme sa tobom i sad sa nekim ljudima sa kojima sam mogla da pričam o ovome pre nego što
smo odlučili da snimamo ovaj podcast, jedna od fora je to koliko biljka ima THC-a u sebi. Da. Hoćeš da mi objasniš nešto više o tome i kako se uopšte to razvije i kako nastaje to? Znači, razlika između hempa i kanabisa je... Hemp je konoplja. Hemp je konoplja, okay. CBD. Znači, dobro. CBD se izvlači iz njega. Razlika je u THC nivou. Znači, sve što je iznad 0,03% THC-a je se smatra kanabisom. Dobro, što znači da ima svojstvo opijata. Da, znači ima to te psihoaktivne supstance koje utiču na tvoje raspoloženje, na tvoj mood, na glavu i sve to. CBD nema. CBD ima samo neke beneficije tipa da ti oporavi telo, leči rak kože i tako neke stvari, reguliše ti nekako telo, znaš, i poboljšava. I i sad taj THC level je se mnogo podigao u zadnjih 10-20 godina, jer smo mi sofisticirali taj proces gajanja. Kako se to radi? Znači, prvo genetika koja je u pitanju. Znači, mora da bude dobar strain. Gelato, ice cream, cake, runs, to su neke nekde. To su vrste, ali to tako? To su vrste, da. I znači, ti kad kupuješ seme, ti znaš koliko će ona da ima THC-a u sebi? Da, otprilike znamo koji nivo ona može da dostigne. Mm-hmm. I sad, u plastenicima, naravno, imaš veći THC nego outdoor. Mm-hmm. U indoru, indoor je treća faza postoje plastenika, gde radiš sve u kontrolisanom, u sobi faktički. Znači, staviš svetla, staviš te AC units da hlade i sve to, staviš fenove, staviš te stolove i tu imaš najveći, tu možeš najveći taj THC nivo da izvučeš. Može da ide i do 30, možda i 40% THC-a na tom, što je mnogo jaka trava. Znači, popušiš jedan joint i razumeš, lebdiš. I dokoliko ti kao preporučuješ, dokoliko je tebi ok ili dokoliko si ti pravio? Znaš kako, to THC, nekad trava koja ima 15% THC-a bolje te uradi nego trava koja ima 30%. Mm-hmm, okay. Znači, ne gledam nije ja to... Nije pojenta samo da ima mnogo THC-a. Ne, tako? Nije, okay, nije, da, nije. Mada neki ljudi, neki farmeri, to im je kao glavno merilo koliko je dobra trava, mada mislim da nije. Mm-hmm. Mora da ima tu i tih terpina, da ima taj profil da miriše dobro i da se puši dobro, razumiješ. Mnogo je bitno da nije prskana sa nekim pesticidima opasnim, razumeš, jer to je onda problem. Mm-hmm. Jer ako neki ovi Bugari pogotovo, razumeš, koriste neke te hemikalije teške samo da se otarase ti buba, ne razmišljajući ko će to da puši i kako će to da utiče na njih, razumeš. Mm-hmm. Jer ti ako zapališ taj bad koji ima te pesticide na njemu, može da ti utiče loše na zdravlje. Mm-hmm. Znači, baš moraju da budu savršeni uslovi što se toga tiče. Mislim, gledala sam i te neke intervjue, onako da sve mora da bude maksimalno čisto, da mora da bude uredno, da vrlo lako može da se kontaminira. Da kontaminira, da, prostor taj u kojem se to nalazi, jasno. Okay. I onda sve da se upropasti. Jeste. Ok, znači to je to što se tiče THC-a i onda ti mislim, ne ti misliš, već kao da je taj neki procenat do 20%, da, oko 15%, to je, da. Kao da je ok da se koristi. Da, da, sigurno. Ok, i kako onda iz Kalifornije, šta se dešava, šta se u stvari dešavalo sa svim našim ljudima koji su odlučili isto tamo to da ide? Znam isto i da neke devojke, pre svega, da su imali onako loše iskustva, to što kažeš i sa tim Bugarima i generalno, da su obećavali kule ljudi, i gradove, da. Da, koji su držali to i neke stvari koje posle prema tim običnim radnicima nisu ispunili, a ljudi i ovi koji su želeli da budu gazde kako god pa da ulože i da to osnuju, a i ovi koji su htjeli da budu samo radnici, da niko se baš to nije proslavio ni dobro prošao na kraju. Pravo se, niko se nije proslavio. Dosta ljudi je zaradilo dobro, dosta naših žena je otišlo da trima pre legalizacije. Tad se dobro plaćalo. Dobili su i po 200 funti, $200 po funti da istrimaju jednu funtu. I sad nekad u danu žena može da istrima 4-5 funti po $200, to je $800,000 zarade za jedan dan. I stvarno neke žene su dosta zarađivale. Masa njih je došla iz Crne Gore, iz Srbije, direktno tamo u Kaliforniju i radile su za Bugare, za Srbe. I uglavnom
ljudi plate te žene. Mm-hmm. Znači, niko ne gleda da ih iskoristi kao mm-hmm. i da plati. Znači, ono, svako ko je vlasnik farme, ono, gleda prvo da plati te radnike. Naravno, ako se desi da ispadne loš proizvod ili da se nešto desi u procesu prodaje te, to je drugo. Jer ti ono, ako ste neko zajebo, dao si mu robu na ler, što mi kažemo, znači nije te iskeširao odmah za tu robu, nego si mu dao da proda on i njemu pala ta roba ili šta god da se desilo, e to je onda drugo, jer ti onda nemaš para da isplatiš te žene. Što, i to se dešavalo dosta, mm-hmm. razumeš. Ono. A reci mi, i onda plaćaju sve unaprijed, tad bar u Kaliforniji ili kad prodaju? Pa uglavnom kad prodaju, jer većina tih farmera ulaže sve pare što ima u toku sezone i onda čeka da taj harvest dođe i da prodaš to i onda od toga plaćaš radnike i plaćaš to. Znači i onda kad oni preprodaju, da. Onda oni tebi plate. Da. Znači traje sve. Da. Neko naravno ima para, razumeš, da plati odmah, razumeš, ono, sve zavisi u kakvoj si financijskoj mogućnosti, znaš. Uh-huh. A ne brineš da ti likovi koji dolaze na takav način i kao koji to dalje preprodaju, da se ne vrate posle i da će stvarno ti isplate i tako to? Pa kako ne? Ono, to je u suštini najteži deo tog posla, ono, prodaje. I posle svega mislim, što... naplata u stvari. Naplata, da. Jer, znaš šta, ako imaš dobru robu... Doći će ponovo. 100% i brzo se proda. Jer svi tamo imaju neke konekcije sa nekim kupcima, razumeš? I ako imaš dobru robu, brzo se proda. A šta se desi ako nemaš dobru robu? Da. A uložio si, ako ništa drugo, 8 mjeseci vremena. Da. Ok, nepovratno. I šta onda? I onda moramo da šaljemo ovde, šaljemo onde i da se molimo Bogu da nam isplate, razumeš? Ono, da nas crnci na zajebu, razumeš? I da nam... se molimo Bogu da nam pomogne na crnom tržištu marihuane, da to sve dobro prođe, jel to? Ok. I što se dešava onda s Kalifornijom? Kako je ta priča propala? Pošto znam da si bio samoproklamovan i da si sam sebe proglasio kraljem kanabisa ili su te drugi proglasili? Pa nisam ja sam sebe, ono, mislim, znaš, ono, stvarno jesam jedan od prvih što je došao i mnogo ljudi sam pomogao u tom biznisu i dajem konekcije i sve to. Nažalost, ono, neki ljudi kojima sam najviše pomogao, ti su se najbrže okrenuli protiv mene i pričaju najgore o mene. Mm-hmm. Ono, ja sam ti u jednom trenutku postao kao broker, razumeš, ono, da ja sklapam te farmere sa kupcima, razumeš. I svi oni imaju, znaš, stav kao, Jovan pravi pare, mi ovde ulažemo, razumeš, i cimamo se rizikom, a Jovan kao pravi pare što je broker, što samo uzme svoj profit, razumeš, a u suštini ne kapiraju da ono ja ulažem puno i da dovedem te konekcije i sve to da napravim, razumeš, da neko dođe da te iskešira, razumeš, da ne ubije i tebe i mene, razumeš, ili da nas ne opljačka i sve to, mislim, da. To su ono... opasne stvari, razumeš, jer ti ne deluješ sa $5, razumeš, ono, tu dolaze kupci koji imaju 100.000 u kešu, $200.000 u kešu, 50.000 u kešu, to su sve pare koje menjaju život nekom, razumeš, da. Znači, ono, hvala Bogu, nikad nisam imao neko da se nešto desilo, razumeš, ono, katastrofa neka, razumeš, znači, ono, i naš, ono... Meni je zanimljivo kako to nije kad su te uhapsili, mm-hmm. znaš, pa kad su te stavili to na uslovnu kaznu 3 godine, a ni to kad su te ovi Meksikanci vezali, ti nisi odlučio da staneš, jel tako? Već si nastavio dalje. U stvari taj networking, odnosno mreža ljudi koje poznaješ je najbitnija. U kojim god poslom da se baviš, u čemu god da si, najbitnije. Sve je samo o tome, uopšte nije novac, ni vreme, već su samo kontakt i poznanstva, ništa to, više. Samo to. I ovaj, jer pazi, da ti neko dođe i da, evo ti Jovane, $3 miliona na pravi farm. Ti ako nemaš iskustvo koje ja, ti ćeš tih 3 miliona da potrošiš ovako za jednu sezonu i možeš ništa ne proizvedeš i da si i nekome duguješ $3 miliona. Razumeš? Da. Ja sam imao te sreće da sam pravio veliku lovu spletom okolnosti i onda sam shvatio da ti u suštini ne treba puno love da radiš biznis. Mm-hmm. Znači da je bolje da ono kreneš organski da praviš, raste, da raste, razumeš, da kreneš. Ne treba ti 5 plastenika odmah u startu. Napravi jedan plastenik.
Ali da bude kako Bog zapoveda. Da bude kako treba, razumeš, da izbaciš taj jedan, pa kad završiš taj jedan, dobro, napravi još jedan, razumeš. A ovi naši dođu i hoće odmah 10, stavljamo 20 plastenika, stavljaj 20 plastenika. Alo, bro, ljudi, pa naštiš, koji je to posao, 20 plastenika, treba zaliti 20 plastenika, treba ti 10 sati dnevno samo da zaliješ, kamoli da presadiš sve te biljke, da ih isprskaš i da im pevaš, da im daš pažnje, razumeš? Jer biljke su mnogo osjetljive. Znaš kako reaguju na tvoju energiju? Nevjerojatno. Znači, moraš da im pevaš, da im pričaš, da provedeš vremena s njima, da ih očistiš malo, da ih dotakneš, razumeš, ono, nevjerovatno. Kao živa bića u stvari, ja tako mislim, osjećaju sve. Sve. E, a čekaj da te pitam samo još jednu stvar, pa kako si onda ovaj kralj kanabisa, po čemu reci mi? Po pa, tome što si bio među prvima ili da, šta? Da, i što sam radio sa toliko ljudi, razumeš, i on doneo toliko konekcija i ti kupaca i sve to, znači on bukvalno ono, većina ljudi koji su ušli u taj biznis znaju za mene. Mm-hmm. Razumeš, ono, i mislim, kakav kralj kanabisa, ono, mislim, to je glupost. Niko, svi smo na kraju pukli. Ono. I šta se desilo to kad je to tako završeno tim fijaskom i to kad je palo sve? Pa, palo je kao što većina biznisa u Americi padne kada dođe legalizacija. Mm-hmm. Znači, šta se desi? Te velike firme uđu u biznis koje mi ne možemo... A šta misliš da je legalizovano bilo to? Gdje ste vi dalje preprodavali? Hoćeš, misliš na Illinois kad se... Ne, u Kaliforniji prvo. Mm-hmm. I onda smo posle prešli u Oklahoma. Znači ono, bilo je ilegalno, cena je bila dobra. Mogu si da zaradiš. I onda je legalizovano i onda su sve te velike korporacije ušle i krenule da proizvode travu. I odjednom cena je pala sa 1.500 dolara po funti na 500 dolara. A tebe košta 300-400 dolara da odgajiš tu funtu i da istrimaš i sve to. I onda tu nema smisla. Kad kažeš funta, misliš na pound, odnosno na to koliko je one pound, koliko je, da, što se tiče težine, da. Da. I? I znači ono, bukvalno cena je pala na trećinu. I kažem ti ono, skupo je, a gore je otišlo gore, znači ako imaš generatora na kojima radiš, radnike, hrana za biljke, hrana za radnike, plaćaš i manje, plaćaš opet, trebaš da platiš te žene da istrimaju to. I onda, znaš, ono, većina naših ljudi je ušla iz kamionskih biznisa, masa njih je dobila te lonove i sve to, i oni kao, ajde, sad ćemo da uložimo, da kupimo i manje, razumeš, videli smo kralja kanabisa Jovana Ignjatovića, razumeš kako radi, ili ne znam koga su videli, čuli su da je ovaj napravio, ne znam, a to su uglavnom sve neke ono naduvane brojke, mm-hmm. Ovaj je napravio milion dolara, 2 miliona, 5 miliona, ne kapiraju da šanse da propaneš su mnogo veće nego da zaradiš bilo šta, znaš. Jel hoćeš onda da kažeš da su te priče među našim ljudima to kako i uopšte cifre sa kojima izlaze da nisu realne u mnogim poslovima ili... Ma kako, apsolutno ne, jer ja znam ono 30-40 naših farmera i veruj mi, možda njih 5 još u biznisu. Mm-hmm. Ovi ostali su svi pukli. Mm-hmm. I to ne su pukli, nego ne možemo prodamo sad taj imanje što smo uložili masu para. Ko će da ih kupi sad? Jesi prodao ili nisi? Ma kako, sedi tamo, razumiješ, samo sam digao ruke. Mm-hmm. Šta da radim? I većina ljudi, znaš, ono, nekad je dobro samo da izvučeš pola para što si uložio, razumiješ. On neće niko da kupi, ko će sad da uloži, da kupuje sad ta imanje, da gaji travu i da uloži, to kad je cena loša. Razumeš, ono, nema toga ništa, znaš. A jel može da se preuredi u nešto drugo, odnosno može, da služi znači, neku drugu svrhu? Može, znači to ti je najbolja šansa ako nađeš nekog farmera koji hoće nečim drugom da se bavi pa da ima tu infrastrukturu dobru i onda može da prodaš, razumeš. Mm-hmm. Ili neka porodica koja hoće živi pa koristi to za garažu ili šta god. Ima lepa kuća, ima imanje, ima, znaš, ono, to su sve lepa imanja, stvarno, naši ljudi su to napravili fantastično, znaš. Ali kažem ti ono, baš tuga i krivo mi je, znaš, ono, krivo mi je jer ono, imali smo šansu da napravimo ozbiljnu neku priču, razumeš, ali
jedina šansa što ja vidim za budućnost je da napraviš network dobar ljudi, da se drže, da se zajedno radi, da se dele te konekcije, da se šeruju, razumeš, što je u suštini teško, znaš, ono. Jer na početku kad kreneš bilo koji biznis, svi su puni entuzijazma, svi su ono super. I kad krenu problemi da se dešavaju, onda svi krenu da uperuju prste, Jovan Ignjatović je kriv, ili ovo je kriv, ili ona je kriv, ovo nije, ovo me zajebo, ovo je, znaš. Mm-hmm. U suštini, ono, ti kao business owner, kao entrepreneur, preduzetnik, ti diluješ sa problemima. Da, problem business, solver. Da, problem solver. Koji god business da uđeš, znači ono, da. Samo šta je sljedeće što moraš da rešiš, i sve se svodi to. Samo na to. Da, apsolutno. I koliko ti je trebalo shvatiš da tamo više nema leba i da treba da se skloniš iz Kalifornije? Kako si završio priču sa tvojom bivšom ženom? Pa znaš kako, mi smo kupili te neke imanje, kuće i stanove i svega. Hvala Bogu, pa smo investirali malo u real estate, znaš. Nismo sve ulagali u te farme. Inače da jesmo, to bi bio totalna katastrofa. I ništa, ono, znaš, ja sam to stavio na njeno ime, razumeš, jer je ona Amerikanka, i ona je postala ono da me ono, znaš, ono, da me šikanira, počela da me šikanira, da me spušta, znaš, ono, kao, to je moje sve. Što je gledam, rekao, i sve tvoje. Nema problema, ljubavi. Evo ti sve, uzmi sve. Idem ja za Oklahoma. Čuo sam već, Oklahoma legalizovala. A kako si tako ostavio ženu i 6 dece, bukvalno? Mislim, jeste kao imali još, nije sam kao da ulazim pa u... Pa na šta? Već ja si znao da ćete to da se razdvojite i htio si da se posvetiš biznisu. Znaš kako, Kalifornija otišla u PMA, biznis katastrofa, a mi velike troškove imam, znači, ono, nemam izbora, nego nešto moram da menjam. Mm-hmm. Razumeš? Da. Bastovali mi imanja, došli i sekli, rekli, ne mogu više renteri da imaju 99 biljaka, novi zakon je mogu da imaju 6 biljaka. I što, kome ja da rentam imanje za 6 biljaka, šta će to, kako će to biljke da budu. I, okej, šta sada dalje, razumem, znači, ono, moram nešto drugo smislim. I odem za Oklahoma, tamo je bila legalizacija, čuo sam mnogo ljudi iz tamo, iz Kalifornije, iz Oregona su prelazili za Oklahoma jer jeftinije sve. Sve je duplo jeftinije u Oklahomi, i zemlja, i gorivo, i električna energija, i hrana, sve je duplo jeftinije nego Kalifornija. Mm-hmm. Što si mi rekao, koliko ti je bilo potrebno da započneš biznis u Kaliforniji, a sa koliko para si otišao u Oklahomu? Oklahoma je donela zakon da možeš da apliciraš za licencu sa $2,500. Znači, $2,500 daš i kreneš i dobiješ licencu da gajiš. I to nisu stavili nikakav limit koliko možeš da gajiš, kao što su radili u Kaliforniji. I to je bio incentiv za ljude iz cijele Amerike i celog sveta da dođu u Oklahoma i da uđu u taj biznis. O, $2,500, skupi se nas dvoje, troje, kupimo imanje. A imanje jeftina, znači možda imanje nađeš za $50,000, $100,000, $200,000, fantastično imanje, i da kreneš, razumeš. I ja čuo dosta ljudi tamo i već sam ja napravio neku viziju da ću da dođem tamo i da ću nađem dosta ljudi kojima će trebati moju ekspertizu. Već sam ja 7-8 godina u biznisu, znači znam ceo proces i znam da ću naći tamo dobre konekcije, znaš. Mm-hmm. I stvarno je tako bilo, znaš. Ja došao tamo veče pre neke te konferencije velike, Canacan se zove, kanabis konferencija, i ja došao večer pre, pokupim ujutru biznis kartice, sam poslao da se oštampaju, i pokupim ujutru i dođem, ono, ispred 200 ljudi čeka u liniji. A ja bio s jednim Amerikancem, Mike se zove, ja kažem, Mike, sačekaj, sad ćeš vidjeti kako ćemo da uđemo. I dođem ja ispred, do napred, ja kažem, who's in charge, ko je ovdje glavni, i on kaže, ova žena tu. I ja odem ko žena, izvadim karticu, John with Humble Cannabis Consulting, rekao, radit ćemo media, radit ćemo snimanje eventa, dajte mi media passes da uđem. I ona kaže, okej, evo ti. Ja još jedan molim vas za mog prijatelja Majka, nema problema.
dobio pasve da uđem za dva dana besplatno, $400 po osobi dobio za džabe kao medija i ja uđem tamo i ja kažem, majku, uzmi moj telefon i snimaj me. Sad ćemo, idemo od jedne kompanije, Buta, do druge i da snimamo šta rade. I tako je bilo. Ja od jedne, ja se upoznam, Jovan John with Humble Cannabis Consulting, šta radite, koja kompanija u pitanju, oni on meni svi srećni, naravno, objašnjavaju šta, kako, evo ti kontakt, ok, sljedeći, ja tako snimao i upoznao, znači ono, za dva dana upoznao 1000 ljudi. Ludnica. I nađem neku kompaniju koja je pravila te klonove, klonovi su te biljke male, znaš, to je najbitnije u suštini, jer većina tih farmera neće da pravi svoje klonove, nego kupe već biljke koje su oformljene, koje su spremne, zdrave i onda ih oni presade. I... Znači, to je biljka pred sađenje u saksije, je li tako? Da. Znači, da. Preskočiš taj deo sa semenom kada ona da. Treba da dostigne yes. osređenu... Znači, kupiš veličinu. Već veliku biljku da je spremna, da je samo presadiš i odmah kreneš sa proizvodnjom. Uh-huh. I ja nađem tu kompaniju, tu farmu što mi je davala te biljke za po $5. A prelepe, velike biljke, koreni dobri, zdrave, dobra genetika. I oni mi donesu po 1000, 2000, 3000 biljaka i ostaje na moju farmu i ja krenem da prodajem. I ovaj zove me, ovaj Bugarin, treba mu 2000 biljaka, ovaj me zove, treba mi 3000, ovaj mi treba 5000, ovaj mi treba 8000. I krene ludnica, ja samo naručujem biljke i preprodajem za $6.5. Ako je veliki order, ovaj hoće 5000 biljaka, ovaj će plati $6.5, znači ja pravim $7.500 na jednoj transakciji. Znači, dolar i po pravim samo, ali 5.000, 7.500. Na količinu. Na količinu. I tako. I ne samo biljke. Krenem ja da prodajem i licence, i nutrijans, i tu hranu za biljke, i ovo i ono, sve živo što god sam. Samo sam napravio taj network i krenuo zovem. Ovo mi kaže, imam ovo za prodaj, okej. Okay. Zovem te nazad i zovem ove naše Srbe, ovima treba licenca, okej, okay, našao sam ti licencu, jer može 5000 za mene, može, okej, okay. Evo našao sam ti kupca za licencu i spojim ih i napravim $5000 da prodam jednu licencu. A bukvalno je sve samo o tome, stvarno u čemu god da si, samo je to da poznaješ ljude ili da znaš dalje ko zna koga i to je najvažnije od svega. Znaš šta u suštini pokreće ceo ovaj svet? Mm-mm. I nije novac. Šta? Informacija. Da, jeste. Najvažnije, najskuplje, jeste. Jer svako na ovom svetu ima dve stvari. Ima nešto što mu treba i nešto što ima da ponudi. Mm-hmm. Razumeš? Šta imaš da ponudiš? Okej, okay, imamo tracking kompaniju, imamo video editing, okej, okay, a šta je to što ti treba? Treba mi, tražim novu kuću, okej, okay, tražiš novu kuću. Ja sad znam da tražiš novu kuću. Razumeš? Da, bravo, ja. Samo informacija. Jeste, jeste, jeste. I kako je onda to se razvijalo dalje u Oklahoma? Jesi onda ostao na tome ili si investirao u imanje? Ma, investirao opet u imanje. Opet koliko ja si da dugo kažem, bio tamo? 3 godine. Uh-huh. I opet ja kupim jedno imanje, drugo imanje tamo. Znači, nisam kupio, nego sam ušao u partnerstvo. Znači, ono, napravio sam neke pare od prodaje i opet moja greška. Znači, ja nisam rođen da groverišem, razumiješ? Mm-hmm. Jer prvo, ti da budeš dobar grover, dobar farmer, ti moraš tu da budeš 24 časa i da svu tu energiju... A tebi se to ne radi jer ti nisi mogao ni na koleđu da uradiš check-in i check-out, jel tako? Bukvalno, razumeš. I ne samo to, nego ja sam uvek ono od akcije, razumeš? Ja. Ja hoću da odem ovde da upoznam ovoga, da vidim neku drugu farmu, da napravim neki deal. Ne mogu ja da sedim sa biljkom 24 časa i da je zalivam, da je prskam i da budem zadovoljan sa time, razumeš? Iako ja znam taj ceo proces, uradio sam ga 100 puta, razumeš, ali nije do toga, nego jednostavno ono, nisam takav tip, ono, ko... Si čovjek od akcije, jel? Da, mm-hmm. Bukvalno. I onda, šta je bilo u Oklahoma? Naši su se i tad isto pomamili i mnogi masivno, su došli. Znači, većina njih iz tracking kompanije odavde je uzela ta, kupila ta imanje i krenula da radi, razumeš? I onda, znaš, naravno imali su isti probleme koje sam ja imao. Dođu radnici, ugase klimu da isprskaju sve biljke, razumeš, i zaborave da uključe nazad klimu. I šta se desi kad svetla kick on, kad se upale svetla? I osuši se sve.
spržiti celu sobu, razumeš, 1000 biljaka koje si platio samo da kupiš te biljke, meni si platio 6,5-7 dolara, znači potrošio si na 1000 biljaka, koliko, 60.000 dolara samo da kupiš te biljke. Dobro, ako je 6-7 hiljada, samo da kupiš biljke, gde je tu da ih presadiš, da kupiš zemlju za njih, da ih zalivaš 2-3 mjeseca, da ih prskaš, da platiš radnike te koji sve to rade. Znači, ta biljka te koštala sada ne više 6-7 dolara, sad te koštala 30-40-50 dolara. Da, razumijem. Znači, ti si već uložio 50.000 na tih 1000 biljaka i ovi radnici su zaboravili da uključe klimu i spržili ti 1000 biljaka u jednom danu. Znam se, ti neko drugi radi o matematiku. Da, ma matematika, dvojku sam imao u Srbiji, ne pitam ništa. A interesantno je što stalno brojim pare, razumiješ, ali šta ćeš. Dobro, zato da, imamo bolje, digital. Da, bolje, ovaj, keš kad imaš u rukama, onda tačno znaš da li je 1000 ili 10.000, ono, to, velika 100%. Je razlika. E, i kad onda prestaješ sa tim i kad se konačno, kako si se onda vratio u Illinois? Pa evo, bukvalno evo, par mjeseci sam se vratio. Znači to je tek nedavno, ono, nedavno, kao utihnuo. Znači, ono, sve smo pokušali što smo mogli i, ono, totalan kolaps. Vidio sam da više nema tu, ono, razumiješ. Si mnogo para izgubio? U Kaliforniji i Oklahoma zajedno ili sad u Oklahoma? Pa, znaš kako, ja ne gledam to da sam izgubio mnogo para. Mnogo para mi je prošlo kroz ruke. I platio sam, znaš šta sam samo ponosan? Što sam platio sve radnike što su radili za mene. To mi je mnogo ljudi je radilo za mene i moju grupu i moje ljude i svi su i bili isplaćeni i i doneo sam mnogo para tim farmerima, mnogo njih je zbog mene opstalo i opstalo do sada jer sam ja uspio da im donesem te kupce koji su uzeli tu robu i sve to. I ono, ponosan sam na to, pomogli smo dosta tih malih farmera koji su malo proizvodnju imali. Oni su u suštini i ono najbitniji jer oni žive od toga, imaju malu proizvodnju, znaš. I onda njima da prodaš 10-20 funti, to je njima sve, razumeš. Ono, tako da jesam izgubio mnogo para, jesam, i mnogo para sam protraćio na razne neke gluposti, stalno ulagajući u biznis. Ja sam, znaš, ono, nikad nisam kupio sebi nekog, ono, Ferrari ili neka kola ili neki skup sat ili nešto, znači samo sam ulago nazad u biznis, ono. I znaš kako, ono, verujem da ću sad opet da krenem, ono, otvaram sad novu radnju u Chicagu. Čekaj, doći ćemo do toga, jel znaš onda koja je suma neka koju si eto izgubio ili koju si zaradio ili koliko misliš da, pošto pretpostavljam da je veliki novac u pitanju, koliko misliš onda tu da se obrne ili za te 3 godine u Oklahoma i koliko u Kaliforniji, 3-4, jel tako? Ne, više. 8 godina u Kaliforniji i 3 godine u Oklahoma. 11 godina. 11 godina u biznisu. I svake godine, znaš kako je, meni je minimum dan 1000 dolara. Ja potrošim 1000 dolara čim otvorim oči. Znači 365.000 dolara godišnje minimum meni ode na trošku. A imao sam dana u Kaliforniji kad sam potrošio i pod 10, 20, 30.000 dolara u jednom danu. Samo na tu opremu, na nutrijente, na biljke, na ono. Znači možda zamisliš koje su tu. Bio sam došao u jednu radnju u Kaliforniji i kažem im ja, rekao, jel možete mi odštampati koliko sam ja potrošio para u zadnjih 3 godine? Jednoj radnji. Znaš koliko je bilo? 350.000 dolara. U jednoj radnji. Za šta je to radnja? Za? Za nutrijente, za hranu, za biljke, tenkovi, znači zemlja, sve što je vezano za... 350.000 sam samo u jednoj radnji potrošio za 2 ili 3 godine. Samo za te stvari. I onda kad podvučeš crtu, jel misliš da si u plusu i u minusu i šta ti je najbolje što ti je ceo taj biznis doneo ili koja ti je poruka neka? Mladi, nemojte da ulazite uopšte u ovo. Ne, ma mislim definitivno ne, ono, uzimajte rizik. Nema bez rizika ništa. Znači ja gledam, na primjer neki, evo sad sam se vratio posle 12 godina u Chicago. Ja gledam neke moje drugare koji su bili ovdje kad sam otišao i koji su u istoj poziciji koje sam ja bio.
koji su bili kad sam ja otišao. I dalje rentaju stan u kome su, nisu uštedili neku ništa, razumeš, znači ono, da li je rizičnije, da li je stres mnogo veći, naravno, znači ono, ja sam prošao kroz zadnjih 12 godina, kroz većina ljudi ne prođe za ceo život i to je, to se i odrazilo na moje zdravlje i sve to, ali ovaj, ali definitivno bez rizika nema, nema nikakvog profita. Nema. Znači, ako ne želiš da uzimaš rizik, zaposli se u nekoj kompaniji od 9 do 5, radi za njih, nek te plaćaju, to ti je. I onda ne moraš da brineš kad dođeš kući u 6, ne moraš da brineš ništa. Isključiš telefon, opustiš se. Kad si sam svoj imaš svoj biznis, znači ti radiš non stop. Nema subota, nedelja, to je ta vrsta stresa koju ti imaš je nenormalna. Znaš, ono, ako si u kamionima, znači ti skupio si kamione, moraš da plaćaš taj list svaki mjesec, moraš da platiš te radnike, nešto se desi, neko pregazi nekoga u bine, znači ono, to, ja sam vidio si ti moji prijatelji što su ušli u taj biznis, koji su kamionđija, mislim, svaka im čast. Šta misliš da je gore biti? A šta je gore, mislim? Mislim, ovo kad ne znaš isto tako kako će da ti bude do kraja dana i kako neko može da utiče na tvoju biljku i na krajnji proizvod ili kad će da bude požar ili bilo što od toga ili kad je njima isto tako njihovim vozačima može u kamionima bilo što da se desi. Non stop problemi neki. Mislim, šta ti je bolje, šta ti je gore? Ti bi se uvek opredelio za... ma ne, znaš kako, ovaj, definitivno sad iz ove perspektive kad znamo ono šta smo već sve prošli, ono definitivno radije bi s kamionima dilovo nego sa travom, ali mislim i to je biznis baš ono težak, ono, i ono, mislim, ja znam, oni dođu kod mene, probude se, ovaj napravi udes, ovo me pukla guma, ovo me ovo, ono me nastavno neke zemlice. Da, to jeste. A koliko je za godinu dana ili za tu jednu ruku, koliko ti je bilo najviše koliko si zaradio? Bar mi to reci, daj neku sumu. Nebitno koliko su ti troškovi bili, ali eto da. Samo da ti je zarad napravili bila. Napravili smo $1,000,000 jedne godine. Uh-huh. To je neki ono, maksimum što smo radili. Uh-huh. Sad koliko je tu profita bilo, ono, ne znam, ali ovaj, napravili smo 1,000 funti po $1,000,000. Mm-hmm. Milion. Ok, super. I kakav ti onda osjećaj kad dođeš ponovo? Kako ti je uopšte, ali ti je bilo teško da priznaš da to sa Oklahomom nije funkcionisalo do kraja kako treba da, što se kaže, pokupiš pinkla i da dođeš u Chicago? Ma kako ne? I zašto nisi otišao u Kaliforniju, već si došao u Chicago? Pa, iskreno, kad sam se razveo od bivše žene prošle godine, znaš, ono, bio sam konačno spreman da budem sa nekim drugim i ovaj, i napravio sam konekciju sa devojkom s kojom sam bio na koleđu, naša devojka. Okay. I ovaj, ona živi ovdje u Chicago. I krenuli smo, pričamo i nekako vratili smo sat nazad 15 godina. Pre 15 godina smo bili zajedno. I došao sam da je posjetim jedan put, dva put i rekao sam, to je to, vraćam se nazad za Chicago. Ti lako donosiš odluke u životu, bukvalno, svaka čast. Ok, super. Super, baš lepo. Ne, znaš kako ovaj, znaš kako ja smatram da mora neka promjena da se pravi non stop. Mm-hmm. Čim malo stagniraš, zar ne možeš stalno da ideš napred? Kako tako stalno, onda nemaš ni kontinuitet, ni u čemu, već stalno menjaš. Razumeš? Da, razumem, ali sad ti se sviđa ovo, pa ti se sviđa ovo, pa ti se sviđa ovo, pa ti se sviđa ovo. Prosto ne možeš da imaš onda kontinuitet ni u čemu ako stalno menjaš. A i nije lako uopšte da menjaš sfere. Sad si 12 godina, znaš koliko je to iskustva? Ako ničak drugog, bar vremena i koje znanje si ti stekao ako si 12 godina posvetio nečemu. I onda kao sad da izađeš iz toga i kao danas sam nešto drugo i bavim se nečim drugim, isto ti treba neko vreme da naučiš, da zaradiš novac, da uložiš novac, da pogrešiš 5 puta i da se izgradiš. Da. Znaš kako ovaj... Mislim, ja bar tako gledam. Ne, upravo si 100%. Da. Upravo si, ono, bolje,
Ja sam uvek imao filozofiju da, da moraš 10 stvari, da radiš na 10 stvari u jednom trenutku. Jer ako se fokusiraš na jednu stvar i ta stvar ne prođe, gotov si. Znači, mi, zato su, to je bila logika između nas, nas što smo radili 5 imanja na jedno. Mm-hmm. Jer ako ti na jedno imanje upadne policija i seku te, gotov si. Ako imaš 5, čak i da ti seku na jedno, dva i dalje, imaš 3 koja možeš nešto da izvučeš. Ta je moja bila. Da uvek diversify, ono, što više i više inkoma ima. Jer neke kompanije u koje sam ja ulagao, Mina, ja znam da neću da izvučem ništa narednih 5 godina. Ali znam da posle 5 godina ako prođe, to će biti ozbiljan biznis. Mm-hmm. Razumeš? I ovaj, ali definitivno, mislim, sa te perspektive, ono, slažem se, ono, možda je bolje da si fokusiran na jednu stvar i da samo to guraš i da, da sve to, da se sav posvetiš time, ne znam. A u stvari, možda nema ni pravila, jako je teško reći. Ne. Nekad uspevaju oni koji, eto, imaju više izvora prihoda, jel tako, i znaju više stvari polovično i u različitim su biznisima ili sferama, a nekad prosto ima sreće neko ko stavi Jeste. Sve karte na jedan broj i tako se okrene Jeste. Da se baš tu vrati. Na primjer, Elon Musk. Uh-huh. On je 7 kompanija bankrotirao i propale su katastrofalno uh-huh. dok nije napravio PayPal. I zaradio 200-300 uh-huh. miliona od PayPal. Na kom si ti broju sad propalih kompanija? Pa, tako i ja, jedno 7-8. Ovo ti je sedma, šesta sljedeća je, da. Odnosno sedma sljedeća je ta koja ovaj prolazi ovdje u Chicagu. E, što se dešava ovdje u Chicagu? Na čemu sad radiš? Pa ništa, uzao sam jedan lep storefront na Division of Damon tamo u Ukrainian Village. Da, to je baš lepo mjesto. Jeste, da. I ovaj... prometno, znaš, ima puno ljudi. Investirao sam pre 5 godina u jednu kompaniju, imamo naš clothing line, znaš, muški uh-huh. ženci koja je cannabis inspired, znači uh-huh. inspirisana je od kanabisa. I mi pravimo... Što znači to da je inspirisana kanabisom? Da su kao motivi u vezi sa tim? Da, ili... Aha, da okay. motivi, cela, znači, kao, to je kao lifestyle brand, razumiješ? Uh-huh. I ovaj, i mi smo dizajnirali, mnogo lepe imamo i trenerke i majice i te jumpsuits i te, razne te neke stvari. I ovaj, i otvorili smo tu radnju u Las Vegasu. I to guramo već 5 godina i konačno je krenulo malo da se razvija. Dobili smo neke investicije, neke kao repere poznate ovo ono. I rekli smo, ok, ja sam sad nazvao Chicago, ajde da otvorimo i ovde radnju. Prodavnicu, znaš, da možemo da prodajemo taj naš brand. Mm-hmm. Ali s druge strane, hteo sam nešto da napravim što je malo unikatno i drugačije. Ovaj, da napravim nešto što se zove concept store. I nazvao sam je tunnel vision. Znači, ta vizija tunela gde se fokusiraš, ovo što si ti rekla. Znači, sve ovo što sam sad do sada radio se svodi sada na da sve to suzimo malo viziju i da se fokusiramo na taj tunnel vision. I tako sam nazvao biznis, tunnel vision. Mm-hmm. I farbam je da izgleda kao da ulaziš u tunel. Znači, doveo sam jedno 15-20 artista ovaj, što paintaju i uradili su razne neke grafite i sve to. Izgleda fantastično i napravio sam kao šine da idu u taj tunel mm-hmm. i pozadi ćemo da radimo te privatne appointments da ćemo da pomožemo ljudima da ostvare tu njihovu viziju i da osiguraju taj tunnel vision. Ok, i šta ja sad kao da dođem tamo i hoću da dosegnem i dostignem tu tunnel vision i kako vi meni možete da pomognete? Znači, pored, napravili smo kao meditacioni little loft da možeš da legneš, da meditiraš i sve to i radit ćemo neke tretmane za kožu, za lice, da pomognemo ljudima. CBD, na primjer, masažu stopala. Ako radiš neki posao koji zahteva da stojiš po ceo dan, damo ti CBD ulje da se regenerišeš. Ali najbitnije od svega, hoćemo da radimo sa tobom narednih 6 mjeseci, godinu dana, da pomognemo da ostvariš te neke tvoje vizije i te biznise da pokreneš. Mm-hmm. Znači, ako hoćeš da imaš svoj salon lepote ili restoran ili podcast, mi hoćemo da ti pomognemo da se nađemo jedan put u nedeljno ili jedan put u dve nedelje i da vidimo, ok, koje resurse mi imamo koje možemo ti pomognemo. Mm-hmm. Razumem. Znači,
ok, znamo ovoga koji može da ti bude sponsor, znamo, imamo dobru lokaciju za tebe gde možeš da snimaš svoje podcaste, imamo dobrog gosta za tebe. I svake dve nedelje se nađemo, uradimo malo tretman lica, malo CBD masažu, meditacija, znači ono, i pričamo o biznisu, pričamo o tome šta ti treba, šta si uradila od ovih ciljeva što smo postavili za ove dve nedelje, šta si treba ti, ok, hoćeš da budeš construction kompanija, da radiš construction. Šta ti treba? Treba ti osiguranje, $1,000,000 osiguranje. Treba ti licenca, treba ti oprema, treba ti business marketing. I napravimo, identifikujemo šta treba da se odradi i napravimo plan da to realizujemo. Znaš. Na taj način hoćemo da stimulišemo ljude da dođu kod nas, da napravimo taj network. I ne samo da mi delimo naše konekcije sa tobom, nego hoćemo da i ti deliš svoje konekcije sa nama. Šta je to što ti imaš da doneseš, da staviš na sto? Koje konekcije ti imaš? Razumeš? A sad, pošto si tu pomenuo CBD, znači korišćenje, da li to kao podrazumeva i da li praktikovanje, ne mislim kao ulja CBD-a, već kao nekih supstanci tipa, ne znam, bilo šta što sadrži THC, isto podrazumeva ili ne? Ne, CBD. Mislim, jel to, ne mislim kao na mešanje CBD-a i THC. Ok, masaža stopala, CBD uljem da, ali sad ako ti meni objašnjavaš šta je dobro za moj biznis i šta mi savjetuješ, da li mi u to isto uključuješ u taj razgovor, predlažeš neku konzumaciju THC-a ili ne? Ne nužno ako ja ne nužno, nisam, okay, da. Ali i možemo. Znaš kako, ja uvek preporučujem ljudima, ako možeš da ne pušiš ni cigarete, ni travu, ni alkohol, razumeš, ako možeš da budeš, da ne koristiš ništa, to je najbolje. Jer onda si sam svoj čista glava, razumeš, znači nema ono ništa da te ono. Ali ako imaš problema sa spavanjem, ako imaš problema sa headaches, ako imaš problema sa nečim što te muči, razumeš, što ti i treba ti nešto da te opusti malo, samo da ti lakše podneseš dan, definitivno predlažem THC. Znači CBD bi trebali ljudi da koriste u svakom slučaju za recovery, za oporavak, za oporavak, za zdravlje, za ubijate u čemu najviše, ubijate rak, ćelije i sve to, znaš. Ja sam se izlečio. To sam htjela da nam bude sljedeća tema. Ti si imao jedan oblik raka i smatraš da ti je CBD pomogao u tome da ga izlečiš. Ja sam dobio pre 4 godine non-Hodgkin's limfoma, C-cell, kancer, 4. stepen. I to je vrsta kancera koje dobijaju deca od 10 godina. Znači nije ono, ja sam mislio možda naš od pesticida ili od ovoga onoga, od sekracije, od stresa, znaš. Međutim, rekli su mi, znaš, ono, ljudi dobiju raznim nekim, znači deca mala dobiju tu vrstu kancera kad su mlada i onda nemaju do kraja života. Može da se vrati, znači šansa je tu da se vrati, ali ne mora da znači, znaš. I ja sam bukvalno sa kimoterapijom i CBD vodom i tim THC pilulama od 25 mg koje ti pomognu da ti otvore apetit. Znaš kakav sam ja bio? Zato što zbog hemoterapije nisi mogao da jedeš, nisi imao apetit. Znači ne možeš da pojedeš jedno jaje, gutlje vode možda uzmeš. Ja sam bio kost i koža. I onda mi je THC otvorio taj apetit, CBD mi je pomogao da spavam noću, da se odmorim od te sve hemoterapije. I oni ti faktički stavljaju otrove. Imam ovde port koji su mi izvadili, ali ima i dalje ožiljak i ono ti ono daju tu svu terapiju koja je otrov, razumeš? I i ono, za 4 mjeseca sam se izlečio. Bio sam cancer free posle 4 mjeseca. A šta su ti rekli kao lekari? Jesu ti preporučili to da koristiš ili? Apsolutno. Ako ti odgovara, ako ti prija. Oni su mi dali neke pilule, znači na povrh te kemoterapije dali su mi neke pilule da koristim. Ja sam probao to prvi, drugi dan, znači ono, muka mi je, nije mi dobro, razumeš, ono, i to sam batalio odmah te pilule. Samo sam krenuo vodu, CBD vodu i THC pilule i uveče pred spavanje žena bi mi namazala na stopala CBD ulje i to je jedini put kada se ne budim 3-4 puta noću da pišem, da izbacim sve to iz sebe. Znači, stvarno je neverovatno šta radi za telo, znači. Pogotovo sad sa ovim, jer
Jer mi smo u nekom ludom vremenu. Ovo je, oni nas truju, pogotovo ovdje u Americi. Ova hrana, ovo što mi sve jedemo, ovo je otrov. Ništa nije zdravo ovdje. Ne znam samo ako je trava zdrava, jel to hoćeš ma da nije, kažeš? Ma kako trava, razumeš, ono, nego, mislim... Da, naravno da ništa nije, pa naravno. Ono, ono sve... Ni vazduh, ni voće, ni povrće, ni meso, ni ništa, naravno da nije zdravo. I ni to što je organsko, nije organsko i sve je pod velikim znakom pitanja. Tako da da, razumem, ono, znam što hoćeš da kažeš. I šta sad mi, kako da se mi borimo protiv toga, razumeš, ono, znači, ono, mi decu, ono... Guramo im ono te formule i te zajebancije ono od samog početka, zato je vidiš kako je sve ono, sve se poremetilo, razumiješ. Mm-hmm. I to je sve krenulo 50. godina kada je kompanija Monsanto preuzela kontrolu nad semenkama. Jer oni su izmislili taj GMO, genetically modified mm-hmm. corn. Mm-hmm. I ti kao farmer nisi smeo, ne možeš da kolektuješ svoje semenke od kukuruza, nego moraš njihove da kupiš. Mm-hmm. Jer ako ti zasadiš svoje semenke, tvoj polen može da pređe na njihove i da, i razumeš, mm-hmm. i da napravi veliku štetu. Mm-hmm. I oni su sve genetski. Znači, država daje subvencije da se gaji taj korn koji je GMO i onda mi taj korn trpamo tim kravama što sede i stoje u jednom mjestu i pišaju i seru tu. Ne, ja mi to da govoriš, bukvalno banovat će mi ovaj podcast, ono, zbog toga moram ovo da sečem. Pa dobro. Zato što pričaš protiv njih, znam okay. Šta hoćeš da kažeš. Ej, slušaj, hoće te pitam, jednu stvarno ozbiljnu stvar, kako si ustanovio, odnosno kako si saznao to da si bolestan? Gde si bio tad, u Oklahoma? Ne, u Kaliforniji. U Kaliforniji, dobro. Pre Oklahoma. Znaš šta, probudim se ujutru i ceo krevet mi je mokar. Znači, kao da sam ono se tuširao i lego ono na krevet, znači mokar. Ali osjećao sam se ono okej. Okay. A od čega? Od znoja? Od čega? Da, od znoja. Mm-hmm. Znači telo I se... I izbacuje vodu. Da, jer ti kad imaš taj non-Hodgkin simfoma, to je bolest krvi. Mhm. I nemaš ta bela krvna zrca, znači nemaš otpor na bilo kakve bolesti. I onda znaš ono, šta god da ti napadne telo, razumeš ono... Ne može da se brani. Telo ne može da se brani. I onda odeš kod lekara. I odem kod lekara i on kaže po tim belim krvnim zrncima imaš ili leukemiju ili imaš non-Hodgkin simfomu. Samo moramo da ustanovimo šta je u pitanju. Znači, ovo je ipak bila bolja varijanta čim si ovaj uspeo i mislim i izlečiš. Da. I ovo je veoma izlečivo, taj non-Hodgkin simfom. Ali je problem što ih ima 50 vrsta. Mm-hmm. I onda dok oni ustanove koja vrsta, to je najkritičnije jer ono, tebi nemaš nikakvo otpor, zdravlje ti samo ide na dole, razumeš, i onda uzelo 2-3 mjeseca dok su to ustanovili i onda kad su ustanovili, onda su mi krenuli sa tom terapijom i sve to. A što znači CBD voda? CBD voda je voda koja je infused sa tim CBD-om. Mm-hmm. Znači da ima manje od 0,03% THC-a u sebi i da je voda obogaćena time. Da. Mm-hmm. I ona deluje da ti, kad je piješ, da ti iznutra leči sve te, mm-hmm. da ti čisti telo i leči te ćelije kancera. Mm-hmm. Ok, i znači sad si se usmjerio na skroz nešto drugo ovdje u Chicagu, je li tako? Pa da. Mislim, ono, nadaš se da... A kakva je svoja ekipa dolazi, mislim, tamo što se tiče tog šopa? To nije samo neko ko hoće da kupi majice, prosto se cijela ta neka subkultura i svi ti ljudi koji ste, u stvari ste okupljeni oko iste ideje ili volite iste stvari, da. Mislim, tamo se i okupljaju. Da. Znači, ono, sad je po... napravljen ogroman trend, taj cannabis trend ili Noisu. Znači, legalizovani, imaju dispenserije svuda. Znači, ceo taj moment je napravljen. I ja sam hteo, nisam hteo da budem kao neki shop, dispensary shop, hteo sam da budem neko mesto gde mogu da dođu ti ljudi, da pravimo svoj brand, gde mi hoćemo da uđemo u sve te shopove, dispenserije, mm-hmm. da prodajemo pod našim brendom. Znači, mm-hmm. oni da imaju svoju proizvodnju, a mi da im damo te packaging sa našim logom, našim brendom i sve to, mm-hmm. znaš.
I i doveo sam 15-20 tih artista iz tog dela i oni su sve ofarbali i napravit ćemo faktički neki taj baz o svemu tome i tagovat ćemo jedni drugi, napravit ćemo platformu da radimo promociju jedni za druge, faktički, razumiješ ono. Da. Networking i samo to. Jasno. Samo nadam se da je to konačno ono što tebi treba u smislu da ćeš da se pronađeš i da da nije nešto što moraš 24 sata dnevno da zalivaš i da mu toliko posvetiš pažnje, ali da opet jeste nešto što će da ti da rezultat. Hoću da te pitam još jednu stvar. Jel misliš da je ceo, ajde kao ne mogu kažem hype, ali da je cela priča i fama oko CBD-a i THC-a to što može da dođe do zloupotrebe, zato što, eto, ok, ako je ovdje legalizovano ili kao što je na Balkanu samo u Makedoniji i u Hrvatskoj legalizovano, da li, mislimo, zbog čega se stvara ta fama? Zato što ima dejstvo koje može da ima ili zato što ljudi mogu da zloupotrebe to kao bole me leđa i sad kao moram da odem kao kod lekara da kažem da me bole leđa i da mi ni brufen ni ništa ne pomaže, već da mi on predloži da koristim nešto od tih THC proizvoda i onda ja da vidim da mene to kao radi i onda da povećavam dejstvo ili da sam uživalac na neki drugi način i u stvari ti koji to koriste rekreativno. Je li u tome problem ili zbog znači, čega je fama? Znači, šta je fora? Ljudi će da koriste travu bez obzira da li je ta država legalizovala ili nije. Znači, ti ako nisi legalizovano, ti kao država prvo gubiš milione dolara mesečno ili godišnje od svih tih taksi i poreza koje možeš da skupiš. Dobro. Drugo, kad je legalizovana, znači, ona je testirana. Dobro. Znači, ko zna na crnom marketu, ko zna šta su prskali i šta su koristili, razumeš? Znači, može da negativno utiče na konzumere, na pacijente. Kad je testirana, kad je znaš da je ko je gajio, kako je gajio, s čime je prsko, mnogo je zdravija za te pacijente. Razumeš? Znači, ono, ja ne vidim kako Srbija može da izgubi ako ne legalizuje travu. Možemo samo da pobedimo. Dobro, okay. Jer će milioni da krenu da se slivaju u budžet. U svakom slučaju će ljudi da konzumiraju, da je puše, da li ti bio legalan ili nije. Misliš da nikog to ne sputava ako zna da sad ako je ilegalno, da niko nema tu mentalnu barijeru da zna da je nešto legalno ili ilegalno i da mu kao problem nije zbog toga? Ne. Mm-hmm. Naravno. Zato ljudi koriste i druge droge i kokain i ovo i pilule. Ali koriste ilegalno, ne koriste legalno. Da, jer znaš da, ako, ok, ali što misliš da niko do sad to nije ranije legalizovao bar u Srbiji? Što? Znaš šta se desilo? Bilo je legalizovano. Dobro. Trava je bila legalizovana i u Srbiji, i u Americi, i u celom svetu. Dobro. Međutim, Rockefeller, koji je preteča, glavni bio za naftnu industriju u Americi, je video koji je potencijal te biljke. I pošto je Henry Ford napravio prva kola, je napravio od hempa. Dobro, to mi govori sad o konoplji. Konoplji. Okay, dobro. Razumiješ. I onda je Rockefeller video da su aplikacije za hemp i za kanabis nenormalne. I da je to najveći konkurencija naftnoj industriji. Jer su oni tad krenuli da prave od naftnih derivata, su krenuli da prave i plastiku i sve te stvari, aplikacije koje se koriste danas. Mi smo sve to mogli da pravimo od hempa i pravili smo dosta stvari, i fiber i sve to. Dok Rockefeller nije napravio tu kampanju i bukvalno smo prestali sa proizvodnjom i napravili smo kao prohibition, što je bila jedno vreme za alkohol. Tako zabrana. Zabrana, tako su napravili zabranu i za travu. Ok, ali postoji razlika ako je konoplja i ako praviš predmete od nje koje mogu praktično da ti koriste, a postoji razlika ako je marihuana i ono ne možeš da voziš kola zato što možeš nekog da udariš i da ubiješ jer ne možeš trezveno da reaguješ. Sigurno, tako? Sigurno, da. Mislim, naravno. Ima i neka ono neželjena svojstva, je li tako? U smislu da ne razvija možda ne ćelije, da, jel, ono,
da ne, mislim da ne pričamo sad o tome, ali ja verujem da postoji i razlog zbog čega nije legalizovana, ali mislim neki drugi put ćemo da pričamo. Ma da, sigurno. I znaš, ono, još treba da se urade testovi i analize i sve to, ali definitivno mislim da će se pokazati koje su sve beneficije, da su mnogo veće beneficije nego negativne stvari. Mm-hmm, mm-hmm. Jer niko se još nije predozirao od kanabisa i umro. Mm-hmm. Šta je najgore što može da ti se desi? Ako pretaraš sa upotrebom? Kad jedeš one edibles, znaš, one... Kao to su proizvodi u koje je umetnuta marihuana, da, znači možeš da napraviš bilo koju hranu što praviš sa regularnim puterom, možeš taj puter da pomešaš sa travom i onda je infused. Mm-hmm. I onda od toga te najviše može da te udari paranoja, razumeš, mm-hmm. ono, gde ono pomisliš da si ono, da ti je muka, da moraš da ideš u bolnicu i ovo i ono, razumeš, ali to je najgore što može te desiti, da te uhvati muka i da ono, da se ne osjećaš dobro. Dobro, nije onda strašno. Da, ne. Nije strašno. Ali koliko ljudi umre godišnje od alkohola, od pušenja, od ovoga, razumeš? Niko do sada nije umro od kanabisa. Dobro, okej. Okay. Da, ispitat će onda, pa ćemo da vidimo. Okej, okay, je li ima nešto što još smo htjeli da pomenemo, a nismo? Pa, mislim da smo pokrili dosta toga, a? Da, dosta se mi toga ispriča. Ne znam nikoliko ovo traje. Reci mi kad planiraš i da li planiraš da ideš kući, jel ti nedostaje Beograd i uopšte da se čuješ? Se čuješ posle 20 godina s nekim, jel pratiš Zvezdu u košarci, pratim Partizan u košarci? Pratim, ono, znaš, ono, imam još par prijatelja s kojima se čujem s vremena na vreme, ono, i planiram da se vratim sa 44 godine. Znači, sad imam 38. Što to? Pa, eto, tako sam, znaš, ono, 64 planina se vratim, znači, to je za manje od 6 godina. I onda ću, kad se vratim tamo, ostajem tamo do kraja života. Stvarno? Da. Mm-hmm. Ne sviđa ti se više ova priča ovde ili? Ma kako. Mm-hmm. Ovo je ono, ova zemlja je postala divlji zapad. Reče Jovan kralj kanabisa, da, koji ono, nema što nije probao, nema što nije radio, stvarno kao. Ti si stvarno, a što hoćeš da se vratim, da donesem ovaj mindset tamo, da donesem mm-hmm. ovaj business know-how, ono što zove know-how tamo. Mm-hmm. Znaš, jel bi volao da se u Srbiji legalizuje, jel misliš da bi da? 100%. Mm-hmm. Ogromna. Gubimo mnogo što nismo legalni, verujem. Zamisli na što bi ličilo da stvarno jeste legalno to u Srbiji? Ma kakvi? Ti misliš da bi ličilo da bi se nešto promenilo? Ništa se ne bi promenilo. Isti ljudi koji puše sad travu bi pušili samo što bi država zarađivala nešto. Ja mislim da mentalno ima efekat kada znaš da ti je nešto dostupno i da je otvoreno i da je okej, kao što možeš cigarete da kupiš i nećeš otići u zatvor zbog toga, i sigurno postoji neka barijera kada znaš i kad ono radiš neke stvari ilegalno. Mislim, ima i taj moment toga da je nešto zabranjeno. Ali mislim, pogledaj kod nas, ono... Jel misliš da ima mnogo uživalaca? Ja sam se baš iznenadila što se tiče ankete. Postavila sam bila na Instagramu anketu i preko 60% ljudi je za, manje od 40% je protiv legalizacije. Ne, definitivno da ima i razumeš ono. I ja bi radije da vidim ljude u Srbiji da puše travu nego da puše cigarete. Mi smo, mislim, prvi u Evropi, ja mislim, po cigaretu. To je katastrofa, to je ubistvo za tebe, ono, mislim, jer pušiš duvan koji je prerađen, koji je pun hemikalija i svega toga, razumeš, ono, bolje bi ti bilo da zapališ jedan joint, da se opustiš malo, osjećat ćeš se bolje, kreativniji si, sve ti ono lakše nekako, mm-hmm. razumeš. Da, a ovo samo nabijaš stres i stres i stres kad pušiš obične cigare. Kako ne? I alkohol ločeš, razumeš, popiješ ono, znaš. Jer ti kad, većina ljudi koji puši travu ne pije mnogo. Ne moraš da piješ alkohol. Ali jedu mnogo. Otvara ti apetit ili zavisi koja je biljka u pitanju. Da, i zavisi kakav si on, nekome otvori, nekome ne. Uh-huh, uh-huh. Okej. Okay. I hoćeš da repuješ nešto za kraj? Hoću. Ajde. Ajde. Možete nešto, u stvari... Koga si obradio i gde si to radio? Znaš kako, krenuo sam pre jedno 6 mjeseci da ono malo
repujem, da snimam. Čekaj, slušaj. Znaš ono u crtanim filmovima, oni likovi ovako kad dođu i otvore mantil i samo iz džepa vade šta tebi treba, evo, repujem. Evo ti CBD, evo ti THC, evo ti ulje, evo ti voda, evo ti ova priča, evo ti ovaj kontakt, bukvalno sve imaš, sva polje pokrivaš. Hajde, kako si ušao u tu priču sa muzikom? Pa, znaš kako, ja sam volao da repujem još pred... Ne, deki, dođi, namestim u kameru, to sam htjela ti kažem. Evo ovako, možda... A nemoj da, mislim, ako ne valja, možda ako je zavaljen. Jo, ko će da izmontira ovo jebote? E, imam čovjeka koji će ti pomogni da izmontiraš. I on za montažu, nemoj da mi prodeš ništa, ajde. Kako si ušao u tu priču? Znaš kako, pre 6 mjeseci sam rekao sebi, hoću da uđem u studio i da krenem malo da se bavim muzikom, da repujem malo, da dovedem 90. i 2000. tamo rap, ono groove, Beogradski sindikat, Juice i ta ekipa, da ih malo vratim u život. U život, znaš. I tako sam ušao u studio i krenuo da snimam malo sa nekim tim Amerikancima, uglavnom crncima, reperima i oni repuju na engleskom i ja na srpskom i to je, ono, zvuči solidno. Da čuješ? Hoću, a čekaj, samo mi reci, koje si pesme onda izabrao i koliko pesma već imaš? Pa imamo... Imaš stranu A i stranu B, jel tako? Da, da, da. Kaseta. Imamo oko 12-13 pesama. Bravo. Da. I koje pesme si birao? Pa ono, znaš, ove aktualne, razumeš, ono... Divljina od Beogradskog sindikata, Juice Cash kolica i tako, znaš, ono... Te što su bile popularne. 3, 5, 7. Vraćate u mladost ili da, šta, da. Da, da, da. Ajde, onda može sad nešto. Ajde. Ajde. Hoćeš ovako na suvo ili ćemo pustiti? Hoćeš da pustiš jednu pesmu, onu? Deki, ćeš da pustiš nešto? Pusti onu prvu, Feeling, onaj. Pusti neku koju ja znam. Koja ti je prva ta? Mislim da znaš ovo. Ti kradim to, trebala je ovo prva epizoda podcasta ikada da mi pute ovako da krenem. Neka, tamo smo malo napravili baz. Baš mi je drago da smo... Da smo sve rekli. Sve. Da? Možem da snimamo. Svi ti bukvam Dr. Iggy. Htio bi svaki da ima život ovaki, da bude kriminalac Porsche Kawasaki, ovo pravi je gangsteraj. Opusti se i pevaj, odrasto na ulici gde vas da bio belaj. Počeo sam u Švabiji selitbe moleraj. Pauštao sa Turcima, kuntao sa Kurdima. Došao sam iz Pičkovca kog nema ni na mapi. Na zapadu naučio šta je život pravi. Ovde sam se šlifovo, ispekao sam zanat. Rekao sam sebi, ma uspeću ja garant. Našao bolju šljaku, malo radio na kvaku. Nisam bilo krivo i primu svaku hrvi. Daj neki još nešto. Nema čekanja na carini, u stranu se gleda. Prosterminalna roba ide preko reda. Do skladišta od ruke, brzi prelazi ispod ruke. Bez ikakve provere, svuda imamo ljude. Svi tranzici, drumovi, špedicije, puntovi, unapred sve je srećeno da nas niko ne zaustavi. Od plavih otimača preko unije robotaša, sve pod patronatom, samo jedna sindikata. Okreni, obrni, si zamuljani poslovi, dok ništa ne izvaljujete, naši su osnovi. Na najvišoj distanci novi zakoni su gotovi, privatni zatvori svakog se protivi. I'm about to get it, bitch, and yeah, I got this man and muscle. So don't get with it, bitch, and I bet not say you fucking stumble. Ne znam kako uopšte da završim ovu priču sa tobom i nekako mi je drago što
ima ovakvih naših ljudi ovdje sa Balkana koji žive u Chicagu i drago mi je što si izvukao neke super pouke, što si nam dao neke dobre savete i što si ti znao kako da podvučeš crtu i kako za svoj život da usmeriš sad za dalje, što imaš cilj i što imaš dobru viziju i što to stvarno jeste taj tunel gdje je važan i fokus. I ne bih ništa dodavala, samo bih preporučila ljudima da verujem da su mogli svašta da čuju korisno o tebe i da će imati razloga ponovo da gledaju. Isto ovu epizodu. Hvala ti puno. Baš mi je bilo prelepo družiti se sa tobom. Tvoja energija, tvoj stil je fantastičan. Ja znam da ćeš biti mnogo uspešna u ovome što radiš i ono, predviđam ti ozbiljnu budućnost. Hvala ti puno. Hvala ti što sam bio tvoj gost i pozdrav svim tvojim slušaocima i gledaocima i nadam se da ćemo da u budućnosti sarađujemo opet. Može, to bi bilo super. Hoćemo još jednom da kažemo gdje je lokacija, gdje ti se nalazi prodavnica, da mogu svi da posjeti i koji na dođu. Na Division i Damon. 2019 West Division. Znači, Tunnel Vision se zove prodavnica. Dođite da se družimo. Ako imate neke ideje, pišite, šaljite. Uvijek smo otvoreni za neku saradnju i idemo dalje. Ok, ostavit ću Jovane tvoj link, odnosno link na tvom Instagramu u opisu ovog videa, tako da će ljudi moći da te kontaktiraju. Hvala ti još jednom što si ovako dobru priču podelio sa svima nama. Hvala tebi.